dan, poštovani gledalci. Ako ste se vratili iz godišnjeg odmora, nadam se da vam je stan u redu, dakle, da su stvari na svom mestu. Pare ste poneli sa sobom, naravno, računajući na to da će možda neko nas vratiti do stana. Ako niste dugo vozili kola, podignite ovaj haubu, pogledajte da li je akumulator tamo. Kaže da ova sezona krađe akumulatora, krađe goriva. To kao ono kad se domaćici pripremaju za zimu pa prave zimnicu, eto tako onaj druga sorta ljudi se priprema opet za neki novi period. Kaže da je tada malo padne pažnja ljudima zbog vrućine, pa je možda i lakše krasti. Eto, upotrebio sam taj izraz. Imam zaista dobre goste danas za ovaj razgovor i ja ću ih predstaviti. Dakle, pričat ćemo o tome. Da li je stvarno leto sezona krađa na svim nivoima? Možda ne na onim najvećim, ali ovo što najviše boli običnog čoveka. Gradiša Katić, dobro dan. Gradiša, to je časopis Afera. Pišete dosta i vi o ovome. Ima li krađa leti više nego obično ili su to samo ove krađe koje se ne računaju, obijanje stanova i tako, koje u stvari bole običnog čoveka? Pa ja mislim da krađa ima u svako vreme. Da. Leti možda kad su prazni stanovi, kad ljudi odu na more, pogotovo vikendice, koliko sam se ja malo raspitao i saznao, vikendice su na meti prvenstveno, pa onda da i stanovi. Naravno, tu možemo pričat ćemo i kasnije. O tome, da. Da, o tome. Ima više nivoa. Božo Spasić, detektiv danas, naravno, radio je dugo u ovim službama, pa zna ome, nije dakle nikakva novina, je tako, Božo? Ti si, kažeš, nedavno... Pa sam se bavio tom problematikom jedno 10 godina zadnjih. A recimo, kažeš, imao si nedavno slučaj, dakle, dobijenog stana i kako izgleda stan? Radilo se jednom čoveku kom je pre 5 godina obijen stan. Dobro. Ušli lopovi i on je samo rekao, meni su ušli lopovi, pokrali su mi neko zlato i neki novac i niko se nije obazirao na to u smislu, nema istrage, nema ničega. Jer sad taj čovjek umre. I ja sam prvi koji je ušao po odobrenju tužioca i toga svega u taj stan i 5 godina čovjek nije teo da dirne jednu stvar od onoga što su lopovi napravili. Pa zašto? Dakle, možda zamiš kako je... Pa to su šokovi koje ljudi dožive kad uđu u takav stan. A posebno kad si svoj muku svu uložio. Tako je. Mi kad smo svojevremeno, znači, kad sam ušao u taj stan, vi ne možete verujete, to je bila bomba, je malo da kažete kako je. Inače, zimi se, kad govorimo o toj temi, obično govori o vikendicama. A leti se govori o stanovima, jer tako zimi su svi kuće, pa su vikendice prazne i onda lopovi tačno znaju taj raspored. Ali jedna ovako pričica iz mog iskustva starog, onog udbaško, kako kažu. Dakle, obili smo jedno... Je to bilo ozbiljno vreme policijsko? Da, obili smo jedan stan i do pokojni Steva Bradač, čuvene legende. Da, čovjek koji je bio vaš saradnik. Čuvene legende, koji je jedini umeo, njega je policija zvala da otvori sefove. I ja njega angažujem da on obije jedan stan u Dortmundu nekog ustaškog emigranta. I donese čovjek 4 kofera, ali oni su tako obili stan da su sve vratili brava da izgleda kao da ništa nisu uradili. A taj emigrant i njegova žena su u to vreme bili u crkvi. Zapamtite o čemu govorim vremenski, kako je pogođeno. Znači, tačno se znalo gde je ko, šta, kako stan bio prazan. I sad oni su bili stari ljudi, meni žao što se to dogodilo, ali ja ne pričam ovo iz šale, ne ozbiljno. Dakle, oni se vraćaju, ali Steva i ovi nisu hteli da pobegu, nego sakrili ispod stepenice. To je bio prvi sprat. Jeste. I sad kad je došao stari do vrata, fljus, postala mu kovaka u vratima. Kaže, beži Marta Udba. I počnu da jure iz stepenice i ovom slomi nogu. Tako da se, kakve mogu sve scene da se naprave oko svega toga. Kada je spomenuo gospodina Stevu Bradača, pošto mi je on bio gost u Biserima, samo da kažem, radio isto, kako se kaže, odradili su jedan stan ustaškog vođe. I to su radili dok je njemu bilo u prizemlju proslava rođendana. Jeste. Otvorili su sef u kome je bilo 1.000.000 maraka. Nisu dirnuli sef. Uzeli su mu samo svilene donje gaće rađene u Zagorju kao svom ustaškom vođi sa monogramom. A to su odneli da bi mu pokazali da mogu da mu uzmu kad doći šta hoće i sef. Stanovi su u mojoj kancelariji. Ali još jednu reč, Vanja, kad si me, da ne zaboravim. Dakle, posljednja operacija je bila u Beču. I sad su oni poslati na neki zadatak, ali umeđu vremenu da odrade nešto sebi. I u jednom tom kvartu Beča prodavnica, oni hilti i ovoga svega, i jedan katanac na bravi. Vidi Steva da nema alarma i muči se s tim katancem 2 sata da ga otvore. I na kraju, kad je uspio da ga polovi, opsuje taj katanac ponaški onako i kaže, ma živo si mi smuče. I baci preko puta, a preko puta banka i razbije od banke, uključuje se svi alarmi i pali su u zatvor.
I ovo je nesreća. Olivera, ali ovo je nesreća. Olivera je Sirković. Da će Olivera da kaže šta misli o svemu. Da, uopšte o svemu ovome što smo rekli. Dobro, ti si sad pisac bestseller knjige, ja Pink Panther, onda ne objašnjam ko si šta si. Je li tako? Jesu ovo sve naivne priče za ono što rade Panteri? Jako. Ne znam što rade Pink Panteri, nego što rade uopšte ozbiljan svet mafijaški koji nisu samo lopovi i kriminalci, već i političari i što dalje. Nemoj da mi pričaš političari i mafijaši. To mora da ne ide drugo, neko od nas. Ne, može drugo, može ovako. Ja ću danas da se potrudim da negde budem više na strani prestupnika, a manje na vašoj. Govorimo zato što, ne da bih opravdala. Čekaj, a što ja nisam prestupnik? Zašto? E, pa sad ću da vam objasnim zašto. Ja danas ponovo sam pozvata na pogrešnu temu, ali nema veze, ja ću se izboriti, okrenut ću igricu po svome. Znači, pričat ću ja ono što hoću, bez obzira što ova tema nema veze sa mnom. Ja sam na mnogo nastupa mojih javno sebe deklarisala šta sam radila i vrlo jasno stavila crte da postoje određeni kodeksi kod ljudi koji se bave kriminalu i jedan od mojih kodeksa, znači jedan od mojih pravila je da nikada niko koji je imao veze sa mnom ni ja nismo ulazili u kuće kod ljudi i pravili takve krađe. One su inače najniži oblik u svetu kriminala, krađe. Najgori je džeparoš. Džeparoš i pa onda idemo. Ovo to se zove neki sitni kriminal koji zaista pogađa u jednom trenutku nekog čoveka nesretnog koji je radio, otišlo mu je plata i njega je to zabolilo više nego milionera, možda kome je uzeto pola miliona, on će to naplatiti. Znači, milionera napusti slobodno, to je dozvoljeno. Milioner, milioner zna šta radi, on će naplatiti svoje osiguranje, a ovaj nesretnik neće. Tako da ja sam tu negde imam negde zadršku prema tome i vrlo sam jasna da osuđujem takav oblik kriminala. Ali kad već danas govorimo o njemu, mi danas smatram da zaklapamo oči narodu, zabavljamo ga sa najnižim oblikom kriminala, da on ne bi razmišljao o ovom ozbiljnom obliku kriminala koji ga napada svakodnevno. Ukradu ga jednom u životu, u vikendici uzmu 200 evra i on krvari zaista tih mjesec dana, ali ga redovno kradu na svim doprinosima, platama i svim ostalim stvarima koje on plaća čitav život. On je rob. Bićeš gost ovaj u Telefaktu, ali to ti je u 19 časa. On je rob. On je rob i ja ću se na tu temu pokušati danas da vam objasnim neke stvari. Da se izboriš dobro, dogovoreno. A nije mi sve jedno, ne volim to da se dešava, ne podržavam ni u kom slučaju, znači, ali mogu da vam ispričam... A ovo drugo podržaš, baš lepo, baš je ovako, uzoran si građanin. Ja da podržavam to drugo o čemu sad insistirate, ja bih onda i dalje bila negde na putu i donosila to blago i zlato. Ako sam se ja prebacila, moramo da poštujemo ljude koji su promenili način života. Znači, ja sam sebe žigosala, to sam platila po zatvorima i jako je loše da nastavimo ljude koji su žigosani i da ih tretiramo onako kakvi su nekad bili. Ne, to kažem. Sada da pitam odvokata baš. Mislim da je za poštovanje su promene zatvorenika kao što sam ja. Samo da pitam ovako, Vladan Petrović, advokat. Kad neko odleži ovaj, je se njemu može reći da je kriminalac ili on svoje odležao? Ne, on je svoju kaznu zatvora koju mu je sud izrekao, on je tu kaznu zatvora izdržao i smatra se licem koje je svoj dug, da tako kažem, koje je imalo prema društvu time što je učinilo neko krivično delo, odužilo. A da li on može, ako mu vi kažete, je li to uvreda ako mu kažete da je kriminalac? Pa uvreda je. Ima pravo i da tuži onoga kako je to? Ima pravo i da tuži, zato što praktično kriminalac je neko za koga se u krivičnom postupku koji se protiv njega vodi, čak se i ne koriste taj izraz kriminalac. Da kažem, jedan onako žargonski narodni izraz. Znači, on je tokom krivičnog postupka najpre osumnjičeni. To je lice protiv koga se vodi istraga, koja ne mora da bude, da kažem, okončena time što će neko završiti pred sudom i biti možda osuđen. Ukoliko postoje dovoljno čvrsti dokazi između ostalih za krivično delo o kome mi govorimo danas, to je krivično delo teške krađe, on u krivičnom postupku, znači, bude oglašen krivin, osuđen, tada je osuđeni. Znači, nigde ne postoji u krivičnom zakonodavstvu izraz kriminalac. To je, znači, jedan narodski, žargonski izraz koji, da kažem, se koristi, koji je upotrebi, ali koji ima taj, da kažem, uvredljivi karakter i tu uvredljivu konotaciju. I svakako lice kome neko kaže da je kriminalac može da podnese tužbu za uvredu i da, što bi se reklo, ostvari svoje prava pred sudom zbog toga što se njemu iznose nešto što, da kažem, smete njegovoj časti i ugledu. Tako da i osuđena lica koja su izdržala kaznu zatvora također imaju, da kažem, čast i ugled i oni imaju, što bi se reklo, pravo da se prema njima društvo i sredina tako i ophodi, ukoliko su, naravno, kažem, dokazano da su krivi i izdržali su kaznu zatvora na kojoj su osuđeni. To je interesantno. Ima li dosta ovih slučajeva o kojima ćemo danas pričati preko leta? Pa znate kako, ja sam, evo ovako mogu da pravim, naravno tu su moji, da kažem, sagovornici u emisiji koji isto imaju dugogodišnje iskustvo.
Ja mogu da kažem iz nekog svog dosadašnjeg iskustva koje je, evo, da kažem, u advokaturi ovih dana punim 24 godine, da se, da kažem, vremenom to menjalo. Znači, kako se, da kažem, dešavaju neke promjene u društvu, kako napreduje tehnologija, tako napreduje, da tako kažem, i taj vid kriminala, kao što je, da kažem, ubijanje stanova i tako dalje. Ja sad ne mogu da kažem da, sa sigurnošću da tvrdim, to bi vjerojatno mogli ovi koji u policiji se bave na otkrivanje tih krivičnih dela, da li je to baš ima odlike sezonskog kriminala, da. Ali mislim da je vrlo važno da niko, izuzetno retko se dešava da neki od lopova, barem kažem je moje dosadašnje iskustvo tako, upadne na slepu u neki stan. Uglavnom se svi stanovi tipuju. Znači, tipuje se, što se kaže. Pa, uglavnom se svi stanovi tipuju. Znači, imate one slučajeve, sada ne kažem da su retki, ali se dešavaju oni gdje vi imate nekog narkomanskog zavisnika koji, što bi se reklo, vidi otvoren prozor, uleti u stan, pokupi šta može da pronađe, strpa to u džep, pobegne ako može da proda za neki sitan novac da bi imao, što bi se reklo, za jednu ili dve doze narkotika da bi, da kažem, tu neku svoju potrebu zadovoljio toku dana ili koliko mu već bude trebalo. Ali da kažem, kada su u pitanju zaista, da kažem, lopovi pod navodnicama profesionalci, ako tako može se kaže, znači neko ko, da kažem, se tim poslom bavi, ako, mislim, poslom naravno ne, ali tom, da kažem, kriminalnom delatnošću, uglavnom se ti stanovi tipuju i tu su se vremena menjala. Da kažem, evo, ja kažem neko svoje iskustvo. Ranije su ljudi, ono, 90-ih godina, sećam se da je bilo vrlo često, bio je promet nepokretnosti, kupovali su se, prodavali stanovi, lokali i tada su bili u igri prilično velike sume novca. Međutim, balkanski sistem je bio totalno urušen i ljudi nisu imali poverenje u banke. Pa su držali kuće. Ja sam često imao slučajeve da su se kupoprodaje, ne često, nego uvek, znači, kupoprodaje nepokretnosti su se odigravale tako što se overi ugovor. Onaj ko treba da primi novac sa sobom vodi dvoje, troje ljudi od poverenja koji će da ga čuvaju, ne samo teške krađe, nego i mogućeg razbojništva. Da nije isključeno da je neko tipovao tu kupoprodaju, da kaže, slušaj, on je prodao stan za 100-150 hiljada maraka, bit će mu isplate sutra, sačekaj ga negdje ili kako se to već organizuje, otmi mu taj novac. Znači, ne mora da bude čak ni u stanu, može da bude i razbojništvo na ulici. Tako da su ljudi tada taj novac, pošto nisu imali poverenje u banke, držali kod kuće, dok ga ne potroše na neke svoje potrebe. Bilo više tada tih opljačkaša? I tada su se uglavnom, da kažem, tipovali na taj način što su se ljudi, što bi se reklo, tipovali kroz te kupoprodaje za veće sume novca. Ili su se upadali u stanove, što bi se reklo, po onim klasičnim, neko dojavi da u nekom stanu zna da ima neka roba veće vrednosti. Ok, pričat ćemo još. Draško Ćinović, dobar dan, Draško. Dobar dan. Ti si dugo već pratiš estradu, skoro 40 godina, ali tako? Prilike. Ovo prilično, evo, u posljednje vreme smo imali, otkriveni su ovi lopovi, tako se kaže, koji su upali u stan. Ja se bojim išta, ne znam je na koji ne optuži, u stan Saše Popovića, ali tako? Pa smo imali Miroslava Ilića kad imao koncert u to vreme. Ima, puna je priča. Prvo ja tebe je čestitam, krstio si unuke u nedelju, ja idem u restoran, Sinđirić rodim, kad ono, Vanja krstava unuke. Čestitam ti pod brojem 1. Dobro, dobro. Pod brojem 2, pogledajte, ovo je lep naziv, lopovi, pogledajte ovo. Šta kaže? Lopovi, kradite i dalje. Ovo je afera, moj drug. Sutrašnji broj. A Gradiša, sutrašnji broj. Ne reklamiram list, ali odlično tema. Kako je naslov? Lopovi, kradite i dalje. To su zove najkrupnije lopove. A zašto? Sitne. Zašto? Znaš ono kad se setu dva lopova, kaže, kako ide posao kod tega? Pusti, kaže, pre uđem u Beoriđanku. Gde god uđem, robe kako hoće. Sad gde god uđem, kamera ovde, kamera ovde, propo posao. Imao sam i ja jedan najpoznatiji džeparaš na Novom Beogradu, neću reći ime, pokojnije. U ono vreme, 90. godina, izlazi kod fontane da su oni okupljali, inače to mesto da su bili neka desodrasa i legija i telohranitelji Đinđiće i ostalo na ovom veru, 20 novčanika drži. Gledaj, kaže, nije Darka unutra, kakva je ovo država? Nije zadovoljan, reći je o Šicu, znaš ti čuveni. Vanja, da ti kažem nešto, pazi, ovo pričamo sad o tipovanju svega. Estrada, nekada su malo bili lukaviji, međutim, sad su u posljednje vreme tako plaćaju danak toj samo reklami. Oni uvatili, slikaju se kući, šta imaju, gde imaju. Samo što ne pokažu i samo da stave broj, šifre od ovoga... Sefa, je li? Sefa, kako Minimax kaže... Neću biti kod kuće od 10 do 12, najđite. Kako je Minimax rekao, jedan sjajan vas prijatelj, kaže, šta vredi zatvorenicima brojevi, kaže, kad ne učestvuju u izvlačenju. Dobro i to je. Dobro. Ali ovo ti kažem, oni tako lepo sve pokažu lopovima. A što je najsmešnije? Prikažu sve što imaju, kola, sve, gde, kako, slikaju pozadje, napred. Sve mu lepo serviraju i još na kraju kažu lepo kad idu na odmor, gde idu na odmor, znači tačno dobiju tako lepo sliku za lopove.
I svako nadalje, osim recimo, mnogi su nadaljeli, ali recimo Vera Matović je toliko bila lukava, pazi, nisu uspeli da pečkaju, je lepo našle neke lepe psiće, lepo kupili ih i na granici fino i oni tamo ćute i samo čekaju da neko preskoči. I niko nije uspeo da je pokrade. Ne, doduše, ona ima fantastičnu kolekciju slika Šumanovića nekoliko, ali ona kaže, ja se pitao, se plaši ove krađe. Kaže, ne, to je sve u katalozima i ove te su, kaže, kome možda prodaš knjigu koja je sliku za koju se zna čija je i koliko košta. A možda misliš ovo, a neću da pomenem imena, nije red, znamo ih dobro, ja i ti, dvoje kolege iz Narodne muzike otišli zajedno na tezgu i istovremeno su jednom od njih, sinovi od ovoga, opljačkali mu lokal i stan, ušli mu u stan. Čekaj, su to poznati ljudi? Pa kako nisu vrlo poznati? Neću da kažem imena, nije red. A je to bilo u novinama? Nije red, pa kako nije bilo? Samo zaboravio si. Znači, estrada je tu njima, toliko mu im leži i toliko su puta stradali da... A na izvolite se? I nikad pametno. Sve na izvolite još donesu. Kažem, ali oni to tako lepo slikaju da ne mora više, nemaju problema i oni su dosta stradali. Samo da pozovem gledalce da se jave, ako imate slučaje, dakle da vam se dogodilo ovog leta ili ranije, da čujemo kako to izgleda. Čekaj, ovaj naslov me brine koji si dao. Da objasnim taj naslov. Lopovi bezbrižno kraditi dalje. O čemu se radi? Potpuno je nezapaženo prošlo kod nas. U Hrvatskoj skupštini dve opozicijne grupe predložile su zakon kojim bi se ispitalo i otkrilo kako su se obogatili političari, funkcioneri, sudije i slični. Međutim, vlada na čelu sa Plenkovićem je preporučila da se ne glasa za taj zakon skupštinskim zastupnicima, a vlada isto odbacila taj predlog zakona. Kod nas i ne postoji, nije ni donet. Iako smo pričali godinama o tom zakonu i mi ovdje kažemo naprednjaci opoziciju u Srbiji, vidjeli ste kako Hrvati štite svoje lopove, budite jednom pametni i pošteni od komšija. Zanimljivo je da ni jedne dnevne novine koje prate sve što se dešava u Hrvatskoj nisu reč. Zato što tangiraju ovdašnje stanje. Zato što da. Dobro, imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Htjela bih da pozdravim sve u studiju i vašu temu i za gospođu koja je gost. Dobro, Oliveru. Specijalni, jeste, specijalni pozdrav. I imala bih pitanje za gospodina Draška. Dobro. Tema je koja jeste i znamo kako se tretiraju lopovi u raznim nivoima i na raznim mestima. Ali me zanima što on misli o legalnom kriminalu. Odnosno, on je vlasnik bio firme Estrada, čini mi se, je li tako? Jesam u pravu? Ne, nisam ja nikad bio vlasnik firme. Ja sam sad tek vlasnik na Media Podium, gde je moja emisija Pod sjajem zvezda. Samo sam Estrade radio kao glavni urednik tog lista. Pa vidite... To je prvi privatni Estrada list. Čekaj, pusti gospodinu, izvolim. Ok. Da? Kažite... Vi ste htjeli nešto, jeste vi imali neki... Da, htjela sam. Pa evo recimo, htjela sam da primjer, ljudi mogu da se etiketiraju na ovaj i na onaj način, a postoje ljudi koji, recimo, gospodin Draško je pre 33 godine, ja sam radila u knjižari u Prosvetinoj i u Makedonskoj ulici, uzeo robu od nas u vrednosti od par hiljada dinara koji u by the way nikada nije platio. Pa dobro, vratit ću, pošaljite mu ovu... Pošaljite mu uplatnicu. E, ne, to se meni nikad nije dešavalo, jer sam... Nikad nisam kupio od nove knjiga, možda je kupljena za moju firmu, neko kupio, a taj ko je ovako iskoristio ovu emisiju da uputi olaženje moje ime, uopšte me baš ne zanima mnogo. Dobro. Jel u prosveti su radili... Samo da vam kažem, ako je to bilo leti, onda možemo da pričamo, to je tema. Da, da. Letne, dobro. A je li te ovo tanke kad ovako nešto čuješ? Zaboli li to? Pa što će, pa to je javno emisija, te svašta... Svako se dešava. To je rizik. Ja koliko puta, čuo za gospodina, ne znam, mi se damo teko skoro. Za Olivera nećete sigurno nikad čuti. Ne, ne, sva što se, za nas, svi koji sedimo, čuli smo bili prebijani da smo hapšeni. Sve je živo, sve je najgore smo čuli, jako znam da nije. Čim sedneš ovako i ima otvoren telefon, može sva šta govori. Dobro, molim te uplatite. Ne molim se javiti, ako se javi drugi put, bit će sumljivo. Morat će traži ovaj... Uplatite knjige. Moram da uplatim, a pazi, a najsmješnije je što ta firma ugašena, Bož sačuvaj kad. Gdje baš nađe mene? Evo, gospođi, ako ostavi telefon, dobit će knjigu... Ma svakako će dobiti. Evo, gospođi, dobit ćete knjigu Oliverinu. Dakle, ja Pink Panther, pa vidjet će da imaju zbiljnih stvari od neplaćanja jedne knjige. Ako uzme knjigu, svakamu čast.
Pa makar je naplatio. Treba čitati. Božo, teo sam tebe da pitam. Zašto ti se ljudi sve javljaju? Kad je reč o ovom čemu pričam. Ja znam da za nekoj zaboli dostanu da mu uzmeš neku sačicu koja mu mnogo znači. Mislim da je prosek ovih gledalaca ove emisije tako da njih više zanimaju ove sitnije o čemu ćemo mi da govorimo nego o čemu je... Nisam sigurna o to što kažete. Ja sam sigurna da je suprotno toga. Posle ručka, znate. A dobro, vidjet ćemo ostalo, nije bitno. Ali uglavnom su najčešće ovo o čemu je advokat govorio od 90. godina sve do dan danas. Mene je recimo zaprepastio taj stepen krađa između unutar porodice i rodbine. Recimo sestra ukrade kod brata nešto. Evo ja sam prekjuč imao jedan poziv iz Crne Gore gdje me zovu. Pre 96. godine smo vas molili, kaže, pa još ništa to nije urađeno. Sestra je ukrala od brata neki novac i naprosto neće da mu vrati. Tako da, to su te stvari o kojima, te sitnice, sitne stvari. To su za ljude ogromne stvari, ali najčešće se ljudi javljaju. Ponekad ljudi i znaju ko im je obio stan, ako ćemo da govorimo. Ponekad ljudi znaju ko im je ukrao kola. Recimo, kad govoriš o ovoj, da spustim ja tu sad na taj nivo, recimo, pa ćemo postati dići, ljude više pogodi kad mu ukrade neku gumu na kolima. Recimo, koliko puta na Dorćolu ili na Voždovcu si nađeš auto na 4 cigle. Trebalo čovjeku gume i došli mangupi skinuli. Onda policija posle toga sedi u zastavi pa povata to. Onda recimo... Nije valja se zbog toga sedi u zastavi. Da, da. Kako da ne? Pa ako to učesta u kraju, onda se naprave te takozvane policijske zastave. Umesto da ti jure drogu, oni prave zasadu gumama. Pa i oni prave štetu ljudi. Onda recimo imaš situacije da imaju svoje osmatrače lopovi. Tako recimo na benzinskim pumpama. Se prati kad napuni... Tako je, prati da napuni rezervoar goriva i uveče samo vidiš... Tu u svoju kantu odnese kući 20 litara. Mi smo našli kod nekog tu na Bežaniji, mislim, 40 kanti od po 20 litara. Ej, on imao tonu goriva koje je krao sedmično. I on to posle preprodaje i tako dalje. Znači, to na isti način? Istom metodologijom i onda su napravili su zasedu. Policija je napravila zasedu. Mi smo to pratili s policijom i uhvaćeni su mangupi. I oni su negde tamo na robi i nije bitno. Ali najgora ta situacija jeste što su ljudi dosta neoprezni. Znači, ovo što čemu Draško govori, nije Draško samo na estradi, svuda. Ljudi vole da se pohvale. Evo imam 50.000, pa imam 50.000 evra u stanu, ne znam šta ću da radi. Pa ne znam, imam zlata, imam ovoga, imam onoga. Ljudi ne shvataju da neko uvek sluša. Možda onaj niko vas neće svesno odati, a će ta priča otići nekim domino efektom do nekoga ko će reći to ima tu i tako dalje. Drugo, naša ta bezbednostna kultura unutar zajednice je vrlo niska da ja recimo ili ljudi, mi ne znamo ko stanuje preko puta nas. Komšija je taj prvi koji bi trebao da bude neki alarm u vezi vašeg stana, ali vi ne znate ni ko je on, naprosto se ljudi ne poznaju. Sad primjena tih novih modernih sredstava i to se traži veoma često, savjeti da se postave alarmi, da se postave kamere. Tako da, znate šta, za običnog lopova ili kvalitetnog lopova ili bilo koga, te gluposti po kućama, to njih ne tangira uopšte. Oni imaju i svoje metodologije, imaju svoje sprejeve, oni to sve izblokiraju. Vrlo retko smo mi, recimo, u praksi otkrivali nekoga ko je snimljen na kameri. Iako je snimljen, ne vredi on tačno. Šta vi da radite ako on ima onu kapuljača, lopovi, obični kapuljača? I to je ono što si rekao, ali evo da ponovim još jedan put. Kada se govori o obijanju stanova, ja bih sad tu deo, obijanju stanova, onda se o tome govori uglavnom letom. Leti jer ljudi odlaze iz Beograda. Govorimo o Beogradu ili bilo koje drugo sredini. I onda se obično vrši obezbeđenje. Ili sam sklonio novac negdje ili nisam, ili sam, ne znam, ovo, sve drugo. Kad je zima, onda su svi kućama i onda govore o obijanju vikendica. I mi najčešće zapravo su tražili od nas. Tu ima neko naselje kod Bele crkve, vikendaša. To je tu, recimo, kako izađe na put gazda iz vikendice, lopovi uđu i odnesu. Znači, to su lokalni? Da, to su, ali ono što je interesantno, ne traže više prstenje, zlato, evre, marke, ovo, sad iznose bojlere, šporete. Dakle, lopovi više nisu specijalizovani ovaj deo o kome ja govorim, već jednostavno dođe... Pa to u vikendicama se to ima. Pa je, pokupi se sve što može i to vi posle možete naći negdje na nekom... To su uglavnom narkomani. Na nekom buvljaku ili ovo, ko su i šta su, ali uglavnom mi često puta to umemo da spočitavamo da su narkomani. Međutim, pouzdano znam, poznajem 2-3 mladića
nije narkoman, ali je bolesnik u smislu da je to njegova obsesija krađa. Moramo da ispričam, sad nedavno su meni ukrali radio iz kola i onda pozove me policija, kaže dođite, evo i tu je momak koji vam je uradio. Sad on drži, stavili su mu listi, on naslonjen na kole i okrene se i kaže jao gospodine Buliću, da sam znao da su to vaša kola, ja bi vam ih čuvao. Ispalo je narkoman koji je tu radio na peše iz kola. I sve jednom se naglo probudila se u njemu dobrota. Olivera, zašto te nervira ova priča o sitnim stvarima? Jako me nervira, zato što mislim da sad učestvujem ja u jednoj farsi. Dobro. I loše se osjećam. Ja sam sad večeras ili danas jedna koja će da zabavlja ponovo narod. Dajte narodu hleba i igara da zaboravi na prave probleme. I zato se ja zato nerviram. Dobro. A još jednom ću da naglasim da ne odobravam moja kritika, ali govorimo u ovom trenutku, valjda ja imam neko iskustvo, ako gospodinu svo poštovanje ima, imam i ja određeno iskustvo. Ja sam sa takvim ljudima kojima sad pričamo delila 7,5 godina život, znači u zatvoru. To je jedna od najobičajnijih pojava, to su sitni lopovi. Ja sam ih sretala u muškom i ženskom zatvoru, imala s njima. I tokom te moje dugogodišnje karijere kriminalne, bez obzira što sam ja bila totalno u drugom nekom skroz fazonu, ja sam sretala takve ljude, ja znam njih i znam ih jako dobro. Kakva je psihologija njihova? Pa to su ljudi iz nesrećnih porodica, kada bi narod mogao da se upozna sa njihovim životnim sudbinama. Gde su se rodili, kako su odrastali, uz kakvo zlostavljanje, uz kakve poroke oni žive i šta rade, smatram da bih počeo da ih jako žali i da im daje šanse, da ih ne žigose i da im pokuša da im pomogne. Sad, da im daješ jednu šansu za krađu? Ne. Eto, vidiš, negde vi koji ste obrazovan čovjek i imate ovu emisiju, vrlo ste striktni. Ja poštujem ljude koji su moralni, visoko moralni, ali preterivanje negde biti, ne pustiti ljude da se menjaju. Znači, svaki čovjek ima mogućnost da se promeni. Ti isti lopovi, sitni ili krupni, njih u krupnije kriminalce kasnije, tokom njihovog odrastanja i godina, regrutuju iste policije i sudovi. O tome nikada ne govorimo, ali to je vrlo, vrlo jedna tema ozbiljna o kojoj treba prosvetiti i nekoj drugoj emisiji Vreme. Oni koji direktno utiču na porast kriminala je policija i eto, jednog primjera kako oni u zasedu prave da uhvate te gume, jeli? A onda sklapaju oči kada jedan narkodiler iz kraja je milioner i vozi Porsche. Oni znaju kako on vozi Porsche, ali ne prave njemu zasedu. Tako da i policija negde i sudstvo također rade ono što smeju. Kaže, sudstvo je, kaže, paukova mreža. To je u Grčkoj postoji jedna simbolična priča. Paukova mreža u kojoj se hvataju samo sitne bubice, one krupne ptice proleću kroz nju i sudije sklapaju oči kad jedna ptica proleti. U tome čak i ne. Tako i policija isto. Pravimo farse i evo, čitave emisije o najsitnijim lopovima od kojih ja tvrdim odgovorno da je 80% njih, do 70%, ajde na pretjerano da budem čak i široka, su ljudi, zavisnici, narkomani koji su ozbiljno bolesni ljudi, kojima treba krajnje ozbiljna podrška, u zatvorima je nemaju, kojima treba resocijalizacija i pomoć društva, to oni ništa nemaju, naročito u ovako siromašnim zemljama. I onda ih stavljamo na stup srama i pričamo o nekom lopovluku, a zaboravljamo na sudstvo. Nikada nećemo ovdje vidjeti predstavnika suda. Zašto u našim emisijama, uopšte ne vaše karaktere, bilo kog ozbiljnog karaktera, jednom u životu se ne pojavi sudija? Ja molim nekog sudiju nekada, bivšeg čak, da se pojavi u jednoj emisiji i da budem ja prestupnik bivši, koji ima što da kaže na ovu temu iz iskustva, jednog dugogodišnjeg zatvorskog iskustva i na sudovima. Zašto se ne pojavimo jedan sudija, jedan policajac, aktivni, ili inspektor, ili ne znam, koji je aktivno i da mi popričamo otvoreno o ozbiljnim temama, neće to prihvatiti nijedan. Čekaj, to je druga vrsta. Sad te pitao, šta misliš, šta sad... Ja sam neko... Da. Kako razmišljaju sad ljudi kojima su, ajde, pošto nam je to tema? Povređeni su, naravno. Ne, šta mi, naravno, ovo što ti kažeš, tražiš... Ja smatram da trebamo naći uzrok. Mi sad pričamo o posljedicama, katastrofalne su. Pa jedan čovjek koji je radio za 100 evra platu, čitav mjesec uzeto imaju 100 evra, katastrofa. Ja ne kažem, ma to je sitno, ma to je za njega mnogo više nego za mene, ko zna koliko. Znači, ja ga žalim i ne slažem se sa takvim oblikom kriminala. Ali molim i apelujem da se gleda malo šire i ozbiljnije. Dajmo da vidimo ko je ta ciljena grupa. Ta ciljena grupa su sigurno ljudi, zavisnici i bolesni. Daj da vidimo rješenja s njima, šta s njima na sudovima, šta s njima u zatvorima. Šta s policijom koja mnogo priča o sitnom kriminalu, a malo o krupnom. Daj da potegnemo ozbiljne teme. Zato se ja ovako nerviram. A žalim ljude kojima se to desilo. Ja se izvinjam kao bivši predstavnik u ime ovih mojih nesretnika i ne volim što se to dešava.
Ali opet kažem da je to jedna ciljena grupa koju samo osuđujemo i stavljamo stub srama. Evo negdje i mene, gledate kao nekog, mene uopšte, na primjer, ne vređa gospodin, je rekao kriminalac. Mene ta reč, ja sam u tome učestvovala i punih 20 godina ili 7 bila, znači, osuđena, osumnjičena i osuđena i naravno da jesam. Ne libim se toga, otvoreno pričam, ali dajmo ljudima koji su promenili se ili pokušavaju da se promene. Ja sam neko ko pokušava, ja sam resocijalizacija, ja sam rekovalescent. Dakle, počeli smo na temu pa je malo širimo, ali nešto interesantno, Božo, moraš da odgovoriš. I da li je to istina, kako je rekla Olivera, da policija angažuje upravo te ove koji su došli, koji su uleteli mukom u kriminal, znači svako nekakav muka tera, ili da li je psihička ili neka druga, i da ih policija najviše posle angažuje? Pa ne, ja ne znam kako vi saznanja imate, ali da li vi pretpostavljate da policija te kriminalce koji su završili svoju karijeru postaje... Ne znam. Kako ste mislili. Ja mislim da policija prodaje maglu, jednostavno šireći tu temu i praveći od nje toliko veliku skandalu. Koja policija? Naša? Pa naša i ne naša, odakle svaka policija. Ne, ali odakle kako, odakle? Pa kako? Pa kako, na osnovu toliko životnog iskustva. Pa nije li vama smešno zaseda policije koja čuva gume, a pritom grad je pun, Beograd je pun droge. Pa dobro, vi ne vidite da svako već se hvataju i hapse dileri droge. Pa nemojte da ste... Ajte, molim, jao, pa nemojte, pa šta sad vas, vi... Znači... Pa neću ja da polemiš pa da li... se svađa s vama, ali ta teza... Pa kada bi država i policija odlučili da droge sad, ako... nema da. U ovom gradu ili ovoj vi državi... Vi sad hoćete da kažete da su lopovi samo drogeri. Ne, naravno da ne. Nemojte onda to da pričate. Ali, molim vas, recite u kom su procentu na najnižem obliku kriminala. Pa vi govorite sad o bojlerima. Vi imate statističke podatke. Vi sad govorite o bojlerima i o veš mašinama. Pa da, šta je da govorite? Pa to rade samo narkove. Pa znate li šta zanima ovu ženu ovde koja zove? Zanima je da li će lopov da uđe u stan i da odnese neku dragocu u stan. Nju ne zanima velika politika. Zanima je. Ja sam tu da ljudi otvore oči. Dobro, ti vi... Ja ću se truditi, izvinite, vi radite vaš posao, ja ću svoj. Tako je, vi pričate, ali ne možete vi sad nekoj policiji, izvinjavam se, ne možete vi policiji spočitavati da ona juri neke kriminalce, a pored nje prolaze drogeri. Prema izjavama samog ministra unutrašnjih poslova, pa vi znate sami koliko 70% zatvornika u CZ-u se nalazi koji su upravo se bave drogom. Ali vi sad hoćete, mi hoćemo da pretvorimo da sad svaki lopov jeste da krade zbog droge. Pa pustite te priče, to su priče za malu decu. To su sigurno takve priče. Dobro, jeste, ali nije to osnovni problem. Ima ljudi koji samo kradu zbog toga što kradu. To su jako mali procenat takvih ljudi. Pa to vi znate. Pa to je jako mali procenat, pa to je nerealno što priča. Bukvalno dve rečenice, mada bi to advokat mogao bolje da objasniti. Ja čekaj, Vladan, da pitam. Svaka krađa do 15.000 dinara ili ne znam to, ja mislim do 5.000. Do 15. To je ranije bilo 15, sad je spušteno na 5.000 dinara. Ne računa se uopšte kao krivično delo. I sad možeš da napuniš na benzinskoj pumpi, napuniš rezervoar sa gorivom, to bude 6-7.000, pobegneš i ne jurite policiju, nije krivično delo. Ne odgovaraš kada za krivično delo. Moram samo malo da intervenišem, izvinjavam se. Znači, postoji pored ove krađe, da kažem, odnosno mi sad ovdje govorimo o krivičnom delu teška krađa. Pored teške postoji obična krađa i postoji sitno delo krađe. Kako obična krađa? Da li može biti nešto obično? Pa obične krađe, znači... Kako ne? U krivično pravnom smislu. Obična krađa je, znači, ko oduzme tuđu pokretnu stvar u nameri da sebi pribavi protivpravnu imovinsku korist, čini krivično delo krađe. Ovo izgleda ozbiljnije dok se objasni nego što je urađeno. Evo ovako, znači malo da uprostim stvar. Recimo, evo sad, neko prolazi, ne znam, ono vidi mobilni telefon, stoji na stolu u kafiću, vraća se iz WC-a i on taj telefon uzme i stavi u džep. Čini krivično delo krađe. Međutim, ukoliko on vidi da taj telefon stoji, recimo, u kolima koja su parkirana, pa onda primjenom sile ili podesnim alatom ili na neki drugi način otvori taj auto i uzme taj telefon sa sedišta, on čini krivično delo teške krađe. Tu je razlika u tome što je stepen napora koji učinilac vrši da bi pribavio tu pokretnu stvar, odnosno da li je to telefon, da li je novac ili bilo što drugo, neuporedivo veći. On pokazuje veći intenzitet i veću nameru da bi ostvario takozvanu zabranjenu posljedicu, odnosno da bi pribavio to što hoće. Da li je to telefon, da li je neki komad nakita, da li je novac ili nešto treće. Tako da kažem, zakon razlikuje više tih vidova krađe. Evo sad o čemu gospodin Katić priča. Znači, postoji i sitno delo krađe. Znači, ko oduzme tuđu pokretnu stvar čija vrednost ne prelazi 5.000 dinara. Čini sitno delo krađe. I za to sitno delo krađe gonjenje se preduzima po privatnoj tužbi ukoliko je učinjeno na štetu privatnih lica. Recimo, šta se često dešava? Ljudi ukradu viski iz supermarketa ili kradu neku drugu vrednu robu.
To znači ne čine tako što obiju. Da, da, nego uzme sa police. Pa uzme sa police, stavi u torbu ili sakri ispod jakne ili na neki drugi način. I sad ukoliko ga uhvati obezbeđenje, praktično, s obzirom ako je u pitanju privatno pravno lice, znači ne znam, neki od ovih lanaca supermarketa ili neki mini market u vlasništvu nekog preduzetnika, on protiv tog lica može da podnese privatnu krivičnu tužbu i da ga goni za sitno delo krađe. Isto ovo čemu pričamo, ukoliko recimo neko lice napuni, ne napuni rezervoar, nego sipa do 5.000 dinara, znači 4.990 goriva na benzinskoj pumpi. Snime ga kamere. Snime ga kamere, sednu u auto i odveze se, ne plati. Naftna kompanija koja ili ko već vrši malo prodaju tih naftnih derivata, odnosno goriva, može protiv njega da podnese privatnu krivičnu tužbu i da ga goni za krivično delo, sitno delo krađe. Znači, do 5.000 dinara. Ranije je bilo 15.000 dinara, međutim, izmenama krivičnog zakonodavstva je taj cenzus spušten na 5.000 dinara. I koliko možda dobije za tu sitnu, kako se to zove, krađu? Pa znate kako, s obzirom da je tu zaprećena i neka mala kazna zatvora do godinu dana. Do godinu dana za to? Da, do godinu dana. Za 5.000? Onda praktično, vrlo retko se dešava da neko zaista i ode u zatvor zbog tako nečega. Obično se te stvari završavaju oportunitetom. Ukoliko se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti, znači ukoliko je krivično delo preduzeto na štetu društvene zajednice, ukoliko je reč o privatnom licu, bez obzira da li privatno pravno ili fizičko lice, onda obično se prođe sa nekom novčanom kaznom ili eventualno, ukoliko reč o nekom višestrukom povratniku sa nekim uslovom. Znači treba da bude baš lice koje je iz kaznene evidencije možda se utvrdi da je se time bavi u vidu zanata, što bi se reklo. Ok, nekoga navezam. Izvolite, dobar dan. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Moje poštovanje. Hvala i što ste zvali, izvolite. Htio sam da pitam, radi se o kriminalu, o pljačkama, je li tako? Pa malo ovako, malo stanovi, malo kola. Leto je došlo, vikendice. Zovem iz Velikog Šiljegovca kod Kruševca. Izvolite. Htio bih da pozdravim vas sve i ovu gospođu. Dobro. U studiju i htio bih da kažem moje mišljenje. Ica, ovo je malo prezentacija. Da, moje mišljenje bih htio da kažem. Recite. Treba bi u Srbiji da se donese zakon o poreklu imovine. Znači, treba se donese 99. Pa treba od 2000. Od 2000 da se vidi šta, ko, koliko ima prvo to. Mislite svi? Za sve građane, jel? Zakon u Republici Srbiji o poreklu imovine. Dobro. Da. Od maloga na ove velike. Na koga maloga mislite, izvinjavam se? Pa nam, evo, na prvenu, od mene maloga. A, dobro, ja sam mislio od prezimena. Izvolite dalje. Izvolite. I hteo bih da zamolim gospođu Ćirković adresu, ime i prezime, ako može knjigu da mi pošalje i mi dostavi. Imam, evo, Života Civić, Veliki Šiljegovac, Kruševac, ako nije problem. Možem sa posvetom. Dole, da vas pitam nešto. Kako vi izlazite na kraj? Ja izlazim na kraj sa 15.000 dinara penziju. Eto, izlazim na kraj. Ali znate šta, da vam neko ukrade tu penziju, to bi bila teška krađa do 15.000. Pa neće da mi ukrade 15.000. Neće niko da mi ukrade 15.000, gospodine. Ali mogu da vas pitan nešto, da li pratite YouTube kompjutere i to? Nemam ja kompjuter, ja sam čovjek siromašan, gledam vašu televiziju. Znate zašto se ovo pitan, a vi ćete mi reći odobrati ili ne? Ovih dana se pojavila Marija Šerifović, ima jedan fantastičan, sedi pored devojčice koju ne vidimo. I kaže devojčicu, kaže, pored mene je devojčica koju je neko nosi ranac i plače, došli te od Meka, neko je ukrao 650 dinara. To je strašno. I Marija kaže, ne se upotrebim taj glagol koje ono upotrebilo. Lopovi i onda ono, majku, dva put ponovi, kaže, evo, drugim rečima, tela namjerno da ona to kaže i približila se u kameru. Se slažete s tim ili ne? Meni je žao takvih stvari. Meni je žao da neko nekomu ukrade. Prijatelju, na posao, bre. Idi radi, bre, prijatelju, nemoj da kradeš. Ja to tvrdim. Gradiša Katić me zna odlično, slao mi je knjige koje sam kupio. Gradiša Katić iz Emuna. Pozdravljam ga. Dobro. I hteo bih gospođu da zamolim, Ćirković, ako može knjigu da mi pošalje... To smo rekli. Rešeno. Rekli ste to. Života Civić, Veliki Šiljegovac, Kruševac. Zapišite tamo I kontakt telefon mi treba zbog kurirske službe. Evo telefonu. Nemoj to javno, dobro je. Ostavite tamo. Hvala veliko što ste zvali. Ne znam da ste pogledali to Mariju Šerifović.
Ne, nisam. Pogledajte, eksplicitno ekran upotrebi glagol i majku svim opovima. I naravno i devojčici je dala neku sumu, ali nije htjela pokaže, naravno, dete 11 godina. A stvarno je strašno. Došle dete pred Mek i napali su joj dečaci vršnjaci. Ako ona ima 11 godina, stvarno je nevjerojatno. Sad, što se ti strašno, stalno se ljuta nešto, ja ne znam, šta se... Pa ljuta sam kad pričamo o posljedicama, a ne pominjemo uzroke. Ma slažem se potpuno, to je druga tema onda, kad su posljedice. Pa nije druga tema, zato što se na televiziji i na kanalima, bar ove frekvencije nacionalne, samo priča o posljedicama. Uzroke niko ne pominje, a to mi deluje malo perfidno. A kad bi došli do uzroka, onda bi se otvorila Pandorina kutija, a to niko neće, pa ni kanali. Onda banalizujemo stvari, skandalizujemo da bi, ponovo ja tvrdim, uljuljkivali narod vrednom, radnom, policijom, sudstvom, državom. Sve funkcioniše kao sad. Samo imamo, eto, slučajno neke lopove koji su ludi, vole da kradu, pa kradu mašine i dajmo da vidimo živote tih mladih ljudi. I bojlere, mi se završi priču ovaj. Dajmo da vidimo živote tih mladih ljudi. To ti lepo zvuči. A dobro da kažem, daj da vidimo živote tih mladih ljudi. Daj da vidimo da li su dobili šanse. Koji uzrok bio u tvojom slučaju? Ja sam jedan izuzetak koji možda potvrđuje pravila. Cvetak, izuzetak. I moja priča je nesvakidašnja. Nisam ja jedan prototip čovjeka zatvorenika da bi mogla, baš zbog toga se pojavljujem na televiziji, pokušavam negdje da ih opravdam, da ih približim. Ne da ih opravdam u smislu radite to, ajmo deco to. Ne, sve moje poruke su kontra toga. Stop, ne kriminal, ja sam neko ko je platio. A ko je jako... uzrok bio? Šta ti je to bilo? Znati želje ili? Nema uzroka. Znači ja sam jedna specifična ličnost, jedan paket kako ludila. Kako nema uzroka, tražiš uzroka, a nema uzroka. Ima uzroka, ali da možemo biti sada 10 sati u ovoj emisiji da ja vam objasnim detaljno uzroke. Moja priča zahtjeva tri. Moja priča zahtjeva tri emisije ovakve da bi ja vama, na kraj krajeva, ako hoćemo to da saznamo, kupimo ovu knjigu. Dobro, znači, pa ne mogu svi da kupe knjigu. To bi bio tiraž od 8 miliona. Onda. E pa dobro, onih 50.000. Kratišemo 2.0, dobro. 50.000 koji mogu u sebi da priušte. Ne, ali iskreno, kada bi sadla, šta je uzrok? Da neko uđe uzrok, u svet uzrok ima mnogo. Prvo, znači, imaš jedan buntovni karakter i govorimo o prestupnicima koji su malo više, eto, nivola, ne govorimo ovo gde je bolest u pitanju. Znači, uglavnom su to ljudi buntovnog karaktera. Taj buntovni karakter i ta neka želja za slobodom i da ne budeš u vrsti te negde tera od tog pravca zdravog i daje ti mogućnost da zgaziš tu crvenu liniju. Razlika između ljudi koji odlaze u zatvore i onih koji nikada neće je to ta sposobnost da zgaziš tu crvenu liniju. Jedan normalan čovjek ide do nje i kaže hop, stajem tu, zato što sljedeći korak me vodi u kriminal. A šta su onda, kad pređeš, to je nenormalno. Kada pređeš tu liniju, ideš u zatvor. Ili si ušao u prestup. Ne, normalan čovjek, znači onaj drugi je nenormalan. Pa onaj drugi ima. Prvo, neko reskira, neko nije svestan posljedica, jer ne želi da o njima razmišlja. Neko je paluckast, ide svesno iz nekog svog ludila, avanturizma, bunta, ide svesno reskira i neko smatra da je toliko pametan. Dosta se to dešava isto kad si mlad, da si ti toliko pametan da ti možeš sve da nadmudriš i da prođeš nekažnjeno. Postoji to. Znači, postoji masa razloga u kojih neki ljudi dolaze i gaze. Ti si dosegla, znači, vrhunac biti reprezentativac. Da. Mislim, to je, znači, biti najbolji u nečemu. Dakle, tada je bilo, ti si bilo u vreme velike Juge. Stari Jugoslavije, da. Znači, od 24 miliona biti u 12, to je znači vrh. Da. Kako sad ta ide na onu crvenu liniju? To mi objasni. To je proces. Taj odlazak na crvenu liniju je jedan proces. Kao i svemu, ne postoji trenutak kad ti postaješ. Ma ne, to su godine i godine. To prelaziš polako, iz blaže u jaču i najjaču varijantu, a postajem pravi prestupnik od trenutka kad odlazim u zatvor. Zato ja insistiram da je... Čekaj, sad sam ponovio još jedno. Pravi prestupnik si od trenutka kad uđeš u zatvor. Da. Tada si regrutovan za još ozbiljnijeg, tada ti u stvari ulaziš, znači ja ulazim u prvi moj zatvor 2006. godine kao neko ko ima blistavu sportsku karijeru, koji je bio sportski direktor u Crvenoj zvezdi i ulazim u zatvor, ja smatram da je bila, ja sam ga izazvala, ja nisam kolateralna šteta i nisam ušla u njega slučajno, ali mislim da je pregruba odluka grčkog pravosuđa u tom trenutku da me stave u zatvor, da je moglo to proći sa uslovnom kaznom i bilo je mnogo bolje i za njih i za mene. Znači, ta njihova gruba odluka da uđem u zatvor i da čekam sud dugo i da na tom sudu bude, znači, onako neki, da ne slušaju šta se dešava, da jednostavno sudije po inerciji te osude i podele kaznu na dve osobe, ne gledajući ko sam ja, ko je taj drugi.
To te negde, ako si buntovnog karaktera, ako si išto u životu vredao i značio, izazove na nešto mnogo loše. Znači, ja sam posle tog zatvora 2,5 godine žigosana, moja sportska karijera je završena, ja više nemam šta da radim u normalnom svetu. Za mene bi delovalo, bila bi negde i smešna samo i sebi da pozivam posle mog zatvora, pozivam decu da ja pravim kamp i kažem, e, roditelji, dovedite mi decu. Iako ja kao čovjek sam jako odgovorna i jako negde časna i poštena i možda bi bila poštenija od mnogo njih koji imaju kampove ili menadžere, ali ja kao Olja koja je to već uradila i desilo se, smatrala sam moralno nepodobnom sebe da mogu da pozivam decu i pričam sa roditeljima. Vole sam da nastavit ću vam ovu priču, ali mi interesuje, je li ovo, jer, Bože, je li ovo dobar profil ovih koji se, dakle, ona je rekla da predstavnik nastaje tek pošto uđe u zatvor. Uvijek se govorilo da je zato škola za... Ja. To se govorilo, molim vas. Pa čekaj, da ti kaže nešto. Škola za kriminal, da. Ja sam sa škola da se popravi, da. Pa čekaj, Pelitinska, možeš pijani, od te se govorilo u univerziteti. A molim vas, to se uči na pravnom fakultetu da je zato škola za lopu. Je li Tito rekao da je njegova škola bila Mitrovica? Da, zato li se naš univerziteti, da. Znači, ovo je interesantna priča i ovo jeste izuzetan model. U pravu, mislim, izvinjam se na tom izrazu, ali to je, ako govorimo o modelima, znaš, imaš neke modele, recimo, pretpostavljam da vi potičete iz porodice koje nema nikakve veze sa... Nikakve. Ali imate, recimo, ljude koji odu s one strane zakona, koji nastavljaju neku porodiču, tradiciju, koje roditelji uče kako da rade. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ovo je jedan klasičan primjer kako ući, što kažeš, na tu crvenu liniju doći i onda tu postoji taj ili ću da idem ili neću da idem. Onaj ko je jak, on će da ode. Retko će neko da napravi korak unazad. To budi siguran upravo zbog izazova. Međutim, ono što je, to su, gospodinica je rekla malo pre, ima dosta rasprava u našem društvu o tome o čemu se govori. Te sociološki razlozi, te beda u društvu, te nema zaposlenja pa zato ide u kriminal. Često puta ima emisija na našim televizijama i mi kod tebe smo mi o tome se govorili i tako dalje. Dakle, ali vi ne možete na ovakvom stupnju razvoja društva, pa ne mogu mnogo jače zemlje da raščiste te pojmove i da probaju da preusmere od te crvene linije da vraćaju ljude na neku drugu stazu. To je ono o čemu ja mislim. Društvo se predaje pred tim, ne? Pa kaži ti meni koja je borba, kada društvo može da pobedi drogu? Nikada. Naprosto, večera će da uhapse 30 dilera, sutra ih je na ulici 35. To su stvari s kojima velike policije, FBI, DEA, Amerikanci, ne znam, Englezi, Francuzi, ne mogu da izađu na kraj. Ali oni kažu to i kontroliš. Nastavit ćemo razgovor, pošto moramo, imamo malu pauzu. Poštovani gledalci, pošto se priča zaoštrila, vrlo brzo nastavljamo. Ma nije se zaoštrilo. Pošto gledate za one koji se sad uključuju, dobar dan. Danas pričamo o onome što nekom izgleda sitna krađa, a nekome velika muka. Dakle, leto krade se više nego obično, kažu opet na ono sitnije, a nije sitno, naravno, nekome sve što ima uložio u stan, eto, otišao godišnji odmor, kako kažu ovi, odradili mu stan. Isti slučaj sa vikendicama. Sad kažu, pripremaju se za jesen, pa eto, kradu se akumulatori, krade se benzin. To su zimnice ove njihove. Dakle, da vam predstavim još jednom gosta, Gradiša Katić, Zoran Gradiša, za one koji su sad uključili, dakle, časopis Afera. Jesu ovo teme i za Aferu? Jesu, jel? Pa jesu, ali ja hoću da kažem da sam ja fasciniran koliko tih nivoa postoji tih lopova. Ja, na primjer, igram tenis na nekom teniskom terenu i dođe neki Žika Čvrga kom je to zanimanje, profesija. On je, bude, ne znam, 5 mjeseci na slobodi, sad je u Nemačku u nekom zatvoru, ne znam koliko dobio. Godinu i 3 mjeseca, recimo. I on dođe i donese katalog My Home i kaže, biraj šerpe, ova ti je 5.000, imaš je za 2.000. Izaberi koju hoćeš, ja idem sad da uzmem i doneću ti za pola sata. I sedem na autobus, ode... Da je naruči ili da ukrade? Pa da ukrade, naravno. Kako da naruči? A kako to moguće... Košta 5.000, proda za 2.000. A kako to moguće kad imaš one alarme u... Pa ima on onaj što skida. Ima aparat koji skida. Uđe s aparatom i skine. Aha, skine ono što bi trebalo da... Ne bar kod, nego ono što je, kako se zove, što izvadi, da. Da. Ali pre neki dan u jednom hipermarketu u Borči gdje živim, stojim na kasi da platim. Ispred mene žena kupila, ne znam, neke stvari, sitnice.
prolazi devojke koja gura kolica. Ovo je majke. Evo, samo da prođem. Kolica su, gore je beba, a dole ima ona kao mrežica i puna robe koja je uzeta tu. Ona prolazi, majka plaća, ona uzima i stavlja preko ove robe. Izlazi. Ja dolazim kući ispred zgrade, sretnem komšije i pričam im to. Eko, čoveče, dokle je došlo, kako se krade, nemaju ljudi za leba, bukvalno kradu poslugom. A nemaju ni skupu. Kaže ovaj, to je profesionalni lopov. Ona je profesionalni lopov. Znači, ta devojčica od 20 godina koja je gurala tu bebu. Ona je profesionalni lopov. Kako žena od ovog radi, gde se prodaju dečije, ne znam, igračke. Kaže, nama su kolica za bebu izneli pre neki dan i ukrali. Profesionalci. Teški profesionalci. Imam prijatelja koji je sad poznati biznismen, neću da ga imenujem, koji je svojevremeno radio u Italiji, ima ovaj svoj nadimak Macan, zato što radio te krađe. Zato što se u Zoluk peo u Milanu. I kaže, u što se peo, izvinjam se? U Zoluk, u gradu Milano. Čovjek Pauk, da. Penio se u Zoluk i on je Macan. I on to sa tolikom ljubavlju sad priča, jako čovjek više, nikad nije bio u zatvoru, nikad nije uhapšen. Ali taj deo svoje mladosti, sa toliko ljubavlji priča, kaj te milanske magle, kad se penješ, kad padnu magle i kad uđeš unutra, pa tražiš zlato. Znači, od tog malog lopova koji krade, ne znam, čokoladu, postoje i ovi bolesnici koji moraju da ukradu nešto. I sad ovdje ukrao bi, ne znam ja, hemijsku olovku, čašu. Znači, on mora da ukrade, ali to je neka druga priča. Do ovih što sam rekao. To su kleptomane, naravno, ovi koji moraju. Božo Spasić, dakle predstavljen je po jednog. Božo Spasić danas radi kao detektiv, nekad radi u ozbiljnim službama. Olivera Ćirković, dakle, pisac, ne smemo da kažemo ono drugo. Dobro, Vladan Petrović, advokat. I Draško Ćimović, novinar koji već dugo vremena, između ostalog, prati je sradu. E sad, Božo, ja sam te prekinuo malo pre onome. Ipak si ti preskočio nešto. Ja koliko god sam imao gostiju u svoje vreme, u nekim svojim emisijama, čak mi je poznati Bižić, znaš, o kome govorim, koji je ubijen posle na stepenicama u Merkatoru, rekao da gotovo 90% ljudi iz kriminala na neki način iz pozivna sarađuju s policijom. Kaže, za neke imamo i priznanice sve dali pare, za neke, kaže, nemamo priznanice, a imamo druge dokaze. Je li to istina? Je li to suviša velika cifra ili ne? Ili postoji neki način? Velika je cifra, to naravno da... A policija mora da sarađuje sa kriminalci kako misli da dolazi do podataka. Izvinjam se, to te opet prekidam. Jedne godine francuska policija je proglašena najboljom policijom u Evropi kad su pitali ovoga da objasni, pa kaže zato što ima najbolju mrežu doušnika. Kako da dođeš ti do podataka? Misliš da, evo baš kad je pokojni Biža u pitanju, ja ne znam, sećate, 90. godine, jedino i Tifan je bio gore na Voždovcu, pizzerija koja je nešto značila i tamo si uvek mogao da nađeš beogradski krem od Giške i svih drugih. I sad beogradski mangupi znaju da beogradska policija non stop tamo, kako mi to kažemo, bleji i gleda da vidi ko dolazi, šta se dolazi. I ti si znao tamo šta se... Nije valjda da u policiji kažete bleji. Pa nego šta vam govorim. Pa onda su ovce tamo, majkom ispada. I onda oni sede tam, pa sede, jednostavno gledaju, a ništa ne preduzime. Nije tada bilo tih racija, ko što sad uđe u pola jedan noću, pa sve skida gole. I tako dalje. I onda mangupi se dogovore... Čekaj, sve skida gole? A da, skidaju skroz gole. Ja znam da su skoro nekog dečka uhvatili. Blizak mi je rođak i kaže... ruke na auta i vadite sve iz džepova. I sad ovaj dečko zaboravio da tu ima 1000 dinara koje je imao za trošak u zadnjem džepu. Do gola su morali da ga skinu jer nije izvadio sve što je imao. Mislim, to je... Vade onda iz telesnih šupljina, kako se to kaže? Ne, to ne znam ako je sumnjiv. Ali vezano za ovu, kako kažeš, odnos kriminalci i policija. I onda su kriminalci se dosjetili, ko vele, ovi sede non stop ovde. Ajde mi, znali su da im prisluškuju telefone. Ono doba ti si imao mobilne telefone. I onda su se svi dogovorili da se priča da će se naći u jednom kafiću koji je bio tu negdje i mogla da se gleda. I onda cela policija ode tamo da gleda, ovi gledaju odavde kako policija čeka njih da dođu. To su stalne igre između policije i kriminalca i onda kad oni ulete u tu neku mrežu, kriminalci i policijsku, no nažalost,
događalo se da i policajci ulete u njihove mreže i da onda bude partnerskog odnosa. Imali smo toga. Danas mi imamo specijalne te službe. Pa zašto mi imamo unutrašnje kontrole unutar policije? Upravo zbog tih veza koje, relacije koje se nisu poslovne, nego nisu službene, nego naprosto kriminalci postoji sastavljeno. Ovo ste spomenuli ste neke imena koje su kao legende. Su oni radili obijanje stanova ili druge stvari? Nisu, oni su veliki. Oni su radili neke poslove koji su preteča, pretpostavljam, poslova o kojima govori gospodica. Arkan je radio žutare, tako se to zvalo, valjda u to vreme, ja mislim, ne mogu... Žutare su govorili. Onda, recimo, ono doba je bio san da ukradeš celu onu ploču Dipona, upaljača. To se smatralo kao ne znam šta da su doneli. Seća se pokojni Jova Simenda kada je donio i poslali su mi neku akciju. Oni me zovu i kažu, Bože, imamo 10 tabli Dipona, da li da uradimo akciju i Dipone? Ma donesti Dipone u zemlju pa se vrate na operaciju. Tako da, interesantni su, radili su te poslove. A imali smo i običnih ovih, recimo, ko sad seća, misli da ne mogu, ali da kažem da mu je Bombona bio nadimak. Oni su imali posebne mantile. Ne trebaš ime i prezme, zna se koje. Da, zna se, tako. Imali su mantile koji nisu imali, kad džep proguraš, on nema džep, ali ima ulaz za džep. I onda on stane pored nekog predmeta koji doće dok rade, samo pokrije ovim i drži to iz... Ma dao dela, ono doba je bilo moderno ukrasti video rekordere, tehniku i tako da. Ja sećam, malo pre sam ispričao njima, radio sam jedno vreme sa pevačima u inostranstvu. Odmah se nađu ekipe koje dođu, pevačici pitaju šta nam treba od zlata, pokazite kod izloga, nam je li treba neko delo ili farmerke. Ja sam se čudio, oni stvarno donesu celo delo. Pa na Novom Beogradu imaš robne kuće tih šanetskih postanova. Sad te pitam, da li postoje ekipe odavde koje idu preko leta da rade stanove napolje? Pa ima i toga, naravno, ali mislim da se napolju je sezona non-stop. Ovde u Beogradu je sezona leto. Sezona je leto kad znaju da napuštaju stanove, širi se te glasine, osmatra se. I ono što je interesantno, malo pre smo natuknuli, mi često puta zapostavljamo da mi u okruženju imamo jako razvijeno kriminalno podzemlje u Rumuniji, koje operiše celom tom istočnom Srbijom. Ako se sećate, tu je bilo čak i ubistava tokom tih krađa i pljačke. Bugarska da ne govorimo, ali taj deo istočne Srbije drži rumunsko podzemlje koje je veoma, veoma jako. U Beogradu deluju uglavnom naši, iako se pojave Rumuni i Bugari, oni dođu na taj takozvani tip da rade. Pričaš da postoje način na koji se radi. Nego sam te ali veruje da pitam, ali da me pošteno gledaš ovdje. Da li su pokušali ikada da te ubede da budeš saradnik policije? Nikada, naravno, ali ja nisam... A zašto? Šta misli zašto nisu pokušali? Pa, moj karakter sve govori. Samo da me pogledaju ovako na tele... A meni je moj prijatelj rekao da mora da je saradnik, čih onako napada da ne bi ljudi pomislili da je saradnik. Ma taj ko me zna dobro, zna da nema govora o te priče. Ništa, ja te pitam samo ti. Pa to je neozbiljno, kakva crna policija. Zašto bre, pa ti poštuješ policiju? Ne poštujem, ne poštujem zato što se bavi stvarima koje nisu za poštovanje. A zar nije za poštovanje ako te neko uhvatio, ti se baviš poslom koji je protiv zakona? Ja poštujem onu koji me uhapsio. Ozbiljno? Nije uopšte u tome tema. Ja sam i govorila i o častnim policajcima i nečastnim. Častan čovjek i častan policajac ima svoje moje poštovanje, ljubav i prijateljstvo. Kad i takvog negde srela, i takvih ljudi sigurno ima. Samo jednostavno moj život me odveo na drugu stranu. Čekaj, ti ovo... Da je Nadu i policiji. Dobro, i policiji za neku vezu. Ne, ovo možda vezu, da. Ne. Ali, znači, ja odvajam ljude na časne i nečasne. Ja insistiram da to važi i u kriminalu, i u policiji, i u sudstvu, i u medicini. Nije bitno gde. Znači, častan policajac postoji i ja ga poštujem i mora da ga postoji, ali ja negde generalizujem, globalizujem stvari i zato ovako pričam. Ljute me ne ti koji su mene uhapsili, jer je moja radnja bila protiv zakonita i dobro su radili, bravo, to je bila pobeda. Ali krivo mi je i loše se osjećam kada se skriva policija iza tako nekih, to su sve, čak i to moje sitno, do koje sam ja dubine, visine i došla u mojim zatvorima gdje sam ja vidjela ko su ozbiljni robijaši, ko neozbiljni. Ja sam se u roku od 5 godina smanjila ovoliko. Od jednog ozbiljnog prestupnika, ja sam bila na svim stupcima novinskim, na svim televizijskim stanicama, prozvali su me Arhondisa, žena Zmaj. Ja sam bila najpoznatiji ženski zatvorenik. Posle sam i pobegla. Ja sam posle 5 godina donela zaključak da sam smešna, da sam mala, da sam jedna mrvica mala. Prema onima koji su ušli, ženama koji su samo ušli u zatvor, izašle u roku od 3 mjeseca na uslovnim kaznama, koji su imale po tonu heroina, bile su uključene
ubačen u grupu. A čekaj, a taj izlazak u tri meseca znači da stoje obmeni igrači? Tu negde ja počinjem da sumnjam u policiju. Znači, zašto se puštaju i zašto takvi izlaze i u sudstvu i u policiju? Zašto policija pravi neke velike farse i priče od sitnih lopova, a o velikima se ćuti i sve se nešto ne zna? Ajde da pitam Vladana sad. Kako je moguće stvarno, pročitamo u novinama, neko shvatimo da je krupan. Komu to sve sredi da izađe? Da li to može advokat onoga suprotne strane da spreči? Kako se boriti protiv toga? Pa sad, ja sad, što bih rekao, postoje one informacije koje su neproverene i za koje nema, što biste reklo, nekih validnih izvora koje to mogu zaista ozbiljno da verifikuju. Ali jedno je sad, ne znam šta se po tim podrazumijeva, jedno je odlazak u zatvor, a drugo je pritvor. Ne, ne, mislim srediti nekome ko zaslužuje mnogo veću, što kaže, da svedemo to, vjerojatno ima i kod nas. Kaže, ozbiljno zatvoriti i srediti se. Dakle, vjerojatno neko ko je na polju, malo para ovde, malo para onde. Mnogo para ovde. Ja ne mogu da govorim ni svog iskustva, ni iskustva kolega koje poznajem. A znaš takve slučaje, čuo se? Da su oni radili, kako kažemo, na takvim slučajevima. Čuje se, zaista, za jedan ili drugi slučaj, ali to su sve, da tako kažem, neke neproverene informacije. I ono što ja znam, to je da se dešava zaista da ljudi koji provedu određeno vreme u pritvoru zaista budu na kraju oslobođeni, ali oni budu oslobođeni ne od izvršenja kazne, nego budu oslobođeni od optužnice koja ih je teretila za određeno krivično delo. I u našem narodu često postoji to poistovećivanje pritvora i zatvora. I onda ljudi često misle, aha, jednog onog pritvoru, znači on je u zatvoru. Znači on je kriv i on je na robiji. I to zaista nije isto. Evo, imali smo jedan slučaj, sad da kažem onako relativno i svež, koji nema veze sa ovim slučajima o kojima mi pričamo, a tiče se onog čuvenog slučaja stečajna mafija, koja je imao vrlo veliki odjek u javnosti kada je bio procesuiran pre nekih 11-12 godina. Na kraju se ispostavilo da je najveći broj tih ljudi koji su proveli po 2-3 godine u pritvoru na kraju bili oslobođeni. I sad neko će reći, eto, neko im je sredio da izađu iz zatvora. Oni su bili 2-3 godine u pritvoru, ispostavili se na kraju neopravdano zato što je sud doneo oslobađajuću presudu i oni su pravosnažno oslobođeni. Tako da, ja ne znam zaista ni za jedan slučaj da je neko otišao u zatvor pravosnažno pa da ga je neko posle 3-4 meseca pustio iz tog zatvora i ako mu je ostalo još jedno pokoj. Jel ona plaćuje to što je... Može da tuži državu? Da, postoji poseban postupak koji se vodi za naknadu zbog neosnovnog lišenja slobode. To se zove neosnovno lišenje slobode. Znači svaki boravak u pritvoru može da, ukoliko je, da kažem, lice na kraju oslobođeno ili je postupak obustavljen usled zastarelosti, može da potražuje naknadu. Tu se vodi poseban postupak, ne bi vaše gledalce sad uvlačio te detalje, mislim da nema ni potrebe, ali svakako ima pravo da obeštećenje. A da dođe tu ono i moralno, unakažen, duševni bol i ostalo, sve to na karika ili ne? U takvim slučajima ne. Postoji naknada za neosnovno lišenje slobode, koji postupak je poseban od naknade koji se potražuje po osnovu materijalne štete koje je određeno lice pretrpelo, ukoliko je bilo u pritvoru određeno... Se naplati to? Ima li takvi... Pa naplati se. Ti se slučajevi naplaćuju i to su izuzetno visoke sume. Jer, kažem, naplaćuje se i neosnovni boravak u pritvoru, a postoji i materijalna i nematerijalna šteta. Ono što bi ostvario da je bio na slobodi. Jeste. U stečajnoj mafiji biće preko milion evra ovo još tako za sve. Ja mislim da će možda biti čak i više. Moguće da prvostepeni sud osudi nekog na, ne znam, 7 godina, pa apelacija vrati, pa prvostepeni sud ponovo osudi na, ne znam, 7-8 godina, onda apelacija ukine to ili zastari i niko nije kriv i država plaća milion evra. Dobro, imamo nekoga na vezi. Znači, to su moje, tvoje i naše pare, tako, koje idu tamo zbog nečijeg lošeg rada. Dobar dan, izvolite. Halo, Vanja. Izvolite. U programu sam. Jeste, izvolite. Dobar dan, vama želim sve najlepše. Želela bih da pozdravim gospođu ili gospođicu Oliveru. Dobro. Oboje odgovara. Koja je veoma korektna i iznosi činjenice koje jesu takve, kakve jesu. A gospodina Spasića pitam, pošto je u direktnom kontaktu i sa policijom i sa kriminalcima i sa uopšte nekim stvarima koje su imaginarne, šta se dešava sa ljudima? Kakva je svrha uhapsiti nekoga i ne vratiti nikome ono što je oteto? Ili, pošto imaju oni ljude koji rade za njih i koji znaju vrlo dobro koji su to, a to su sitni lopovčići, sitni kriminalci, sitni neki...
Razumeo sam. Ja se izvinjavam. Samo me interesuje koga on brani, koga štiti. Šta? Gospođa Olivera ili gospođica Olivera veoma korektno priča i tako je kako kaže. Ja sam se razumeo dobro. Znači, šta je s onim pokradan stan, nema stvari. Naravno, tako... nema ništa. Šta a imamo dešava? U kriminalu. A imamo došnike. Koje... Bravo, koje dobro pitanje. Koja je svrha toga? Nema svrhe. Dobro. Sarađujemo sa svim kriminalcima. Jeste vi imali neki, nešto lično ste doživjeli tako, pa zbog toga pričate ili... Pa nisam, ne, ja nisam doživjela ništa slično, nemam šta da mi se ukrade, ja sam radnik. Ja. Radi za 25.000. Jel se smete ovo od muke ili ovako vam izletelo? Što ste se nasmijali? Znate šta, niko ne ide tamo gde nema. Naravno. Tako da, a oni koji imaju, verujte mi da su zaštićeni. E sad, znate kako, oni su ukrali od nekoga, dobro, a ovi su drugi ukrali od njih. I to ide u krug. Spojeni sudovi, što bi se rekla. A šta radite inače? Čime se bavite? Šta radite? Šta radite inače? Čime se bavite? Ne smijem da vam kažem. Zašto? Nešto protivzakonito. Pa rekli ste da ste radnik i da imate 22.000 platu. Pa eto. Eto, radnik sam. Psiholog sam. Za 22.000 radite kao psiholog? Pa, sa fakultetom? Nažalost. Nažalost. Ali ja opet nemam ko šta da mi ukrade. Ali verujte mi da ljudi ne kradu onima koji nemaju, nego onima koji imaju. A ti isti su ukrali od nekoga... Hvala vam veliko. Meni je najtužnije od cijela ova što sam čuo ovaj deo. Završiti fakultet, biti psiholog i raditi za 22.000. Draško, pošto... Kako sve priče slušaš od ljudi na estradi? Rekao si malo hvaljena, evo da uporodimo gospođu za 22.000, samo što nije rekla sramotane, da kažem. Pa ne, mi smo to dopustili, kad se tiče strade ta luda tabloidizacija novina gdje piše sve i svašta. Oni su, između ostalog, napravili od raznoraznih tih, ima mnogo lopova na strade koji su, neću da pominjam sad imena, koji su krali po Italiji svuda pa im je zabranjeno. Pisao si ti jednu, imao ti jednu knjigu? Pa jeste, pa da, zna se, to je Jay javno pričao da mu je zabranjen ulaz, da. Pa da, onda ima neka pevarca poznata koja je poznata kleptomane, god onda nešto ukrade. Ima druga pevarca koja je poznata koja krade bunde pevarcama. Pa su je našli na jednom koncertu, pa je ta pevarca prebila tu pevarcu kad je našla, videla svoju bundu na njoj. Pa je onda bio jedan pevarč koga dobro znaš isto ti. Šešćesto ti je bio, koji recimo nisu znali da u Švajcarskoj pre 10 godina i više da imaju svuda se to snima. I on je lepo pokro puno, sve srebrno, tamo lepo napunio ovu torbu i pošao napred, tamo za svoj restoran, pošto ima restoran. Onda je pokrao i srebrno, ođe mu lepo rekao, pozvali ga, izvolite, hoćete. Samo iznese to i sve u redu. Međutim, on se bunio i posle toga, zato što se bunio, Maltene nije zadravio zatvoru, 5 godina je dobio isto tako zabranu ulaska u Švajcarskoj. Tako da oni imaju mnogo prave, ova žuta štampa od tih lopove, lopovčića, sve živo, prave neke zveze nad mene. Pa to nema veze sa stradom, više nije stradao. Čekaj, pisao si ti negde kraj 80, početak 90-ih o tome da su neki ljudi sa estrade vodili devojke za rad u noćnim klubovima i striptiz. To je posebna priča. To je prostitucija na estrade bila. To se i dan danas radi. Danas smo napravili od najstarijih zanata najunosniji zanat. Svaka danas nalaze se kod skracije, policije, nađu jedan sudija. Bavila se prostitucijom upravo u Vranju se vodi postupak koja je naplaćivala 300 do 600 evra. Pa se sudija bavi se prostitucijom. Pa su našli mnoge voditeljke se bavili prostitucijom. Jedan poznati voditelj, nisi ti, ne sekiraj se, koji je imao nekoliko svojih devojaka koje su radile za njega. Otkrivanje, sve to otkriveno, stvarno. A samo da ti još nešto kažem ukratko. Ja sad završavam jednu knjigu Prostitucija u Srbiji, gde sam uzao u poslednjih 25 godina sve što se dešavalo, sve imenom, prezimenom će se... Tu će se hrati. Međutim, tu opet ima
malo onih se strade. A drugo, ako mi u nekom reality show reklamiramo vrhunske kriminalce, plaćamo ih da dođu, da pričaju, da edukuju omladinu, edukovanje pod navodnicima, pa onda dovedemo madam, raznorazne madam, a madamnicu oni koji najviše prostitutke vode. To najviše su, znači, nivo, da. Najviše nivo prostitucije. Pa onda prikazujemo one koji pričaju, hvale se kako ništa u životu nisu postigli, ali eto, uspjeli su, postali su starlete. Počeli smo Evo, jedno je najčuvenije starleti u ovim zabranjene ulazi iz Crne Gore. Pa da, pa sad onda drugo je zabranjuje ulaz u Crnu Goru. Pa ovde, pa levo. A to je sad ovaj reciprocitet visokih ličnosti, ili tako? Ali pazi, to više... To je postalo toliko smešno da se oni prave to tako smiriju. Međutim, to toliko pogubno deluje na ovu omladinu. Evo, imam samo nekog na uključenje. Na ovu omladinu toliko pogubno deluju te starlete i to forsiranje nemorala, najstarijeg zanata, pljački, krađe, pedofilije. Znate, kažu narod, svaki zanat je zlatan. Imamo nekoga na vezi. Najstariji je najzlatniji. Da, izvolite, dobar dan. Kako za koga? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, gospodine. Poštovanje za sve u studiju. Dobro. Ja bi, ono što se kaže, jedan komentar koji se odnosi na sve ovo. Ja ne znam šta se sve krade, ali znam šta se najviše krade u ovoj državi. Šta? Kradu se ljudske duše i ljudske sudbine. Slažem se. To se krade. Odakle zovete? Odakle zovete? Iz Pirota zovem. Imate predivan naglas. Ja nastavite da pričate. Koliko vas to pogađa? Koga pogađa? Pa evo sad... Vas koliko pogađa lično? Je li vam neko... Je li pokušao neko da mu ukrade dušu? Nisam ja pozvao ovde da kukam. Ja želim da pričam u načelu. Naprimjer ovako. Recite. Prošle godine i ove godine neki ministar, nećemo da ga imenujemo... Imenujemo, dobro. Postavio program za koje je ova država uzela pare kroz kredit iz Evropske unije, 500 zadruga za 500 sela. Ljudi su se navukli, na priču, jel tako, izotvarali su zadruge i na sebi navukli doprinose za penziju na invalidsko osiguranje. Ne računam troškove advokata, ne računam sve one papire koje su trebali da isplaćaju, ne računam za sve takse koje su trebali da registruju. I od te priče nema ništa. Samo da budem precizni. Prošle su godine dali slovima, rečima i brojevima na 22 zadruge. Ako preračunamo koliko je to, ostaje 24 miliona eura da ih nema, koje ćete da vratite vi, Vanja, Olivera pored vas, advokat pored vas i ja, naravno, je li tako? A kakve veze to ima s dušama, samo mi objasnite? Pa kako nema. Ljudi su se uzajmili da bi otvorili to, da se udruže da nešto rade. Da. I od toga nema. A stvorili su obaveze. Da, stvorili su obaveze. Za 24 meseca prosjek je 100 eura po mesecu za penziju na invalidsko osiguranje. Stvorili su ljudi obaveze. Da. Razumete me? Razumem vas potpuno. Razumem vašu ljutnju. Još jedan pozdrav za sve u sud, za sve u studiju, posebno za Oliveru. I prijatno. Hvala vam veliko. Šta kažeš, Olivera? Olivera, možda da kažem... To je upravo ono što sve vreme ti pokušaš. A ja neću tu temu danas. Eto, čisto da vidite koliko narod nije zainteresovan za ove sitne krađe, nego za mnogo krupnije, ovo što govorimo od samog početka. Ali ajde bude malo konstruktivno, ne pričam jedno te isto, da ih utešim, da im kažem ovako. Vi koji ste pokradeni, a desilo vam se zaista to, imate neke plate male i ne znam šta se desilo u vikendici ili kući, sedite samo i setite se ako ste imali neki kredit, ako ste, ne daj Bože, uzeli kredit za stan, pa sedite i izračunajte koliko vam je legalni zelenaš banka oduzeo novca života. Da, to su milijarde. E, ako to izračunate, odmah će vam u minuti ova bol povodom ove krađe mašine, bojlera i svega ostalog. Tako da ćete odmah osjetiti olakšanje. I ja vas samo na to podsjećam, a još jednom ću reći, ne odobravam nikako mladima. Budite umetnici, budite sportisti, budite obrazovani ljudi, tražite puteve, ima načina da se izvadiš i čak i da si na lošem putu, i čak da si zavisnik narkomanski. Ja sam ta koja daje nadu sličnima da ima bolji put i moguće se menjati. Bićete žigosani kao ja, ko što vidite ovde. Često me napadaju, insistiraju na moje... Niko te ne napada. Pa ne, ali onako negde lagano postoji... Moćemo te udamo, bre, ženska glada. Eto, ako može, ne bi bilo loše. Ali insistiraju. Baš me dirnula si mi sa ovim...
najkrupnije stvari što trebamo reći i najgore stvari. Da, setite se krupnih stvari, zaboravite ove sitne, oprostite nama prestupnicima, sitnim ili krupnijim. Ispričavam jednu malu, kratku pričicu na brzaka, pišem i u drugoj knjizi, uskoro će druga knjiga, tako da požurite s prvom čitanjem prve, jer dođe od druga i onda ne možete... Ja li sam marketingu poslati naplate? Da. Nisam ja završiti, pa ću ja. Samo, znači, jedna kratka pričica, koliko su to nesretnici ti ljudi. Ja sam slikala u zatvoru, to je manje ili više poznato, u javnosti sam se eksponirala, slikala sam godinama. Dobila sam neki status zatvorskog slikara, molera, šta već nisam bila i slikala. Imala sam slobodu da slikam dobro, u tom hodniku godinama. Imaš talente, vidio sam godinama. Slike, nema da pričam. Eto, hvala. To je čučao talent. Slikala, divno, spasao. Treba da se dođeš u zatvor pa da vidiš da dajem nije da slikaš. To poenta. Poenta je nešto drugo. Imaš zatvor i povinno da se vidio ti. Poenta je nešto dakle, drugo. Dakle, ako hoćete da otkrijete u sebi umetničku crtu, pođite to u... Čekajte da vam ispričam. Znači, ja sam slikala u tom hodniku, ja sam bila blizu jednog bloka gdje su majke sa decom, zatvorenice koje imaju pravo da drže svoju decu do 3 godine, do 3 godine njihovog života, a oni su onda u obavezi da izađu iz zatvora. Majka narkomanka, Runka je runskog porekla, bila je pod sedativima non stop, nije mogla se drogirati, ali pod sedativima ona je spavala i ona nije imala volje za životom. Imala je dečaka od 2 godine kog sam ja zavolela. To je jedno dete, živahno, premudro, neke crne oke. I on je sa mnom bio moj slikarski pomoćnik. On je meni prinosio boje, odnosio, ja sam se vezala za njega, to je bilo strašno. Posle 6 mjeseci tog našeg druženja, jedan dan ja ga samo nisam našla, nije došao na radno mjesto. Posle 6 mjeseci nestao je. Ja pitam šta je, gde je, kako je. Ona je puštena na slobodu. Jedna narkomanka nezainteresovana za svoje dete, ima muža narkomana jer sam se ja raspitala o tom detetu sve što sam mogla da saznam, otišla je na slobodu, muž će i on će uskoro, znači dva narkomana, Gajić, dete se rodilo u zatvoru i napunilo 2 godine. Sad ti koji kradu frižidere i šporete i sve ostalo, možda su taj dečak. Možda su taj dečak koji je osuđen pre nego što se rodio. Ovo je Božo, verovatno ova konstatacija dobra. To su ta deca koja u takvom okruženju... Ovo je istinita priča. Taj se dečak rodio u zatvoru, 2 godine sam ga pratila, ja da sam mu bila mama. Bez obzira koliko je dete slatko i dobro, njegov životni put je materno obeležen. On je osuđen. Zasuđili su ti oči, vidim. Jako, znači potrešena sam, ali to je jedna istinita priča, ja je opisujem u drugoj knjizi. Voljela bi ne da odbranim te ljude, nego samo da kažem ljudima da imaju širinu, da nas žigosane ne budu sa predrasudama i odmah. Dajte nam šansu da se popravimo, da budemo bolji. Dajte društvo, pozivam društvo, ljude iz politike. Dajte nam, ja imam čitav plan resocijalizacije zatvorenika. Dajte nam šansu da probamo da budemo bolje. Nemojte nas samo osuđivati. Eto, samo ajde, ja ću pokušati... I samo jedan, i završavam, neću više uzimam puno prostora. Ja kao neki, znači, bivši dugogodišnji zatvorenik, ja sam neko ko je razboleo svoju dušu. Živjela sam dugo godina sa grehom i svi mi zatvorenici znamo koji krst nosimo i koliko je težak. Na novom sam putu, teškom za mene, i pokušavam negde da promenim svoj život iz korena. Prvi put u životu, znači nisam krštena, ja sam se krstila, pokušavam da negde priđem hrišćanstvu, da ga razumem, crkvi, ali ne bahato, ne da ja propovedam crkvu i veru, bila bi negde licemerna. Pokušavam negde da se uputim i obavestim. Na tom mom putu, da ja saznam nešto o hrišćanstvu, o crkvi, o ljudima, o monasima, o sveštenim licima, ja sam saznala priču da su najveće grešnice, da je najveća grešnica u pravoslavlju, Marija Magdalena i Marija Egipćanka, postale svetice. Pravoslavlje ih sada slavi, slavi ih kao svetice. Znači, crkva, da li znate da je, i to sam naučila zadnjih mjeseci, znači da je Hrist, prvi koji je sa Hristom krenuo u raj, je razbojnik koji se pokajao. Dajte šansu, znači, lošima, ne sudite nam, nije hrišćanski, kad nam ne sude sveštenici i monasi, govore nam ovakve priče i žele da nam daju podršku, da se vratimo. Kaže, njima je bitnija jedna ovca koja je otišla nego čitavo stado. Znači, kad oni žele da nas vrate, dajte vi nama ljudi priliku da se vratimo u to stado. Neću više. Isključujem se. Lepo, mogli bi završiti moju emisiju, ali nećemo još. Slušaj, imali smo povodom ovih... Najmalo da se setimo što je bilo u tako skorijoj prošlosti. Imali smo mi mnogi tih srpskih majki, pa smo imali Jezu, pa Dafinu, pa krupne pljačke, pa sve. Bio je totalni haos. I mi sad stalno... Umjesto da kažemo nešto, evo da bude ova emisija nešto, ako tako pričamo o krađama.
kao što je Boža recimo rekao da se i pljačka i sve. Dajmo nešto da govorimo, da podržimo nešto pozitivno što radi organ. Svaki dan je hapšenje i lekara, evo i imaju zlopotrebu u crkvi, sve se to počne. Počelo je da radi, počelo je policija da radi itekako dobro i tužilaštvo i sve. I dajmo jedno, daj ako možemo mi Srbi jednom nekog da pomognemo. Da kažemo nešto o tim ljudima koji su u vrhu, osim ovih kriminalaca, što su, nisu svi kriminalci. Da kažemo nešto dobro što je urađeno. A mi samo pljujemo. Mi imamo pljujemo, svaki dan pljujemo. Sve što dobro uradi i država, i ona vlada, i ovaj čovjek, Vučić koji je na čelu, koji mnogo dobre stvari radi, ali svi ćute. Niko nam nije došao ovdje dok su nam bili neki manekeni, predsjednici, koja kakve tu tamute. I došli smo do toga da nas bombarduju mjesto da bude malo mozga u glavi, pa da sve budemo kako je trebalo da bude. Zamolio bih te da ne držiš političke govore. Malo stvarno da, nije politički govor, ja govorim, ništa ne govorimo. Ali nema napretka bez kritike. Ima mnogo pozitivnih stvari. Ima pozitivnih stvari, kažem, koje treba podržati. Znaš šta, meni je samo žao kad ova deca dođu sa medaljama, sa zlatnim medaljama sa raznih olimpijada. Ne sportisti, nego ovi, dakle, naši mlađi. I njima bih dao penziju unapred, pa ga napune 35 godina. Svako ko donese medalju trebamo dati. A šta da govorimo o matematičkoj gimnaziji u Beogradu? 500 i nešto priznanja u celom svetu. Božo, ako te budu zvali sad bojlera, ćeš se ljutiti. Pet puta ti rekli kradu mašine, kradu bojlera. Neka ona se to šali. Ja bih volio da mi objasni koja je razlika između nakita i bojlera. Između? Da, krađe nakita i bojlera. Istu štetu praviš. U nulama. Velika je razlika. Mogu da objasni. To možete vi da pričate. Ne, bojler ne može da staviš kao... Vi svo vreme, gospodice, ovde nama probate da pričate da vam treba dati šansu. Ako je ko dobio šansu, ja koliko vidim, vi ste dobili šansu. Ne, ja sam je sama stvorila. Ne, dobili ste šansu, napisali ste knjigu, zovu vas u televiziji, svuda ste u javnosti, nikova ne... Ma niste samo vi u pitanju. Ne može sama bez ljudi ništa. Kako bi vi to sve da vam je data šansu? Država u mom uspehu, ako je ovo uspeh, nije učestvovalo nijednog sekunda. A što bi država učestvovala? Evo zato što će od sljedećeg meseca 15% od mojih prihoda uzimati država. Pa šta ko će da uzimati svakome? Zarađujete da ne plaćate porez. Dragi moj gospodine, ja sam znači... A nije ovo, ne znam o čemu priču. Okej, ajmo da mene zanemarimo. Šta je sa drugim ljudima u koje država ništa nije uložila, došli su do... Primjera, radi na meni, temite filozofirati. Ne, pa kako Đoković. Dovodimo da jednog poljoprivrednika i stočara koji je radio, koji se odricao i došao do godišnjeg prihoda od 25.000 evra. To se zove u Srbiji ekstra profit. Krvario je, sam je skupljao, ulagao, trudio se i država ga nije uzeo ni jednu subvenciju. Uspeo je sa 25.000 evra kad je došao na godinu dana, to je 2.000 evra mesečno. On je u obavezi, ako hoće da bude ispravan građanin i da bude kolega moj u zatvoru, on je u obavezi 15% da da državi. Znači, država u njega ništa ne uložila. Kada država uloži u nekog mladog čovjeka i od njega stvori uspešnog čovjeka koji će biti super ekstra profiter, naravno, to treba raditi i naravno tako treba. Ali ne može da se, znači, mačem ide i svima da se uzme i onom koje... To pita Ljuba Petrović, on će ono pod mač, to nema... Pa dajem jedan primjer, znači, ja sada u ovom trenutku da plaćajem... Vi zabavljate publiku s tim pričama, mola su, u investiru ovo. Vi znate da u Nemačkoj se naplaćuje kiša koja pada iznad vaše kuće. Pa i kod nas, svaki parking gde se parkirate u Beogradu naplaćeno je. Dakle, ja imam prijatelja u okolini Študgeta, ima kuću čovjek i vidim stoje burići kod ovika. Šta je ovo, kaže, 35 evra mesečno plaćam kišu koja pada iznad moje kuće. Da, ali je malo država Nemačka dala više jednom... Nije mu dala ništa, gospod. Nije mu dala ništa. Vi mislite da Nemačka daje, jel? Pa ja malo nešto ne znam, malo sam živjela van Srbije. Ba, dobro, živjeli ste, ali nemojte da nam ovaj... Vama niko, ne govorim o vama, ali vi ovdje stalno pozivate, dajte nam šansu. Kažete, evo, advokat je tu, imao je svoje zatvornike koji su izašli iz zatvora. Da li ih neko posle toga dira? Jako. Kako ih dira? Da li vi znate u kakvom je teškom položaju? Evo, pustite čoveka da odgovori šta vi znate. Neka kaže advokat koliko je težak položaj jednog zatvorenika. Pa vi niste svesni koliko je težak položaj. Ne, ne znam ja. Aj, kažete mu. Jel znate i govorite tako da nije... Vrlo dobro znam. Jel znate koliko je teško? A šta treba da mu radimo? Čekaj, da li ste bio u zatvoru? Pa jel mislite da ne treba ništa da mu radimo? Samo da ga kažnjavamo. Lepo sam dobio parice od države, jer mi je država 15 dana nepravedno zatvor. A zašto ste bio optužen? Za antidržavno delovanje protiv Miloševića.
A i Gradiša ne plati, je li tako da je? I Gradiša ne plati. Dobro, da platio sam bi to dobro. Stvarno ovo me interesuje. Ajde, advokata pitam. Želite molim vas neki primjer da je on maltretiran. Čekaj, pitam advokata. Je li vi pratite ovo posle zatvorenika onoga koga ste branili? Žena nastupa na televiziji, samo što nije zapevala, ona kuka da je neko ovde nešto radi. Znači, svakako, ukoliko se taj kontakt nastavi posle, da kažem, ukoliko dođe to osuđujuće presude i upućivanje izdržavanja kazne zatvora, taj kontakt se nastavlja i dalje. Sve zavisi od toga, naravno, koliko je branjenik zadovoljan, što bih rekao, tom odbranom koju je dobio od branioca advokata. Ja sam imao jedan takav slučaj i mi smo ostali, da kažem, u nekim dobrim odnosima. Pitao je baš jedan moj, da kažem, stari klijent koji je više puta odgovarao baš za teške krađe, ali on čovjek to shvatio kao neko svoje, da kažem, zanimanje, nažalost. I negdje, što bi se reklo, kad je izašao iz zatvora, mi se javio. Kaže, ja znam da si uradio sve što je bilo do tebe, ali kaže, ja znam, eto, mi su uhvatili. Mi smo tada neke olakšavajuće okolnosti iskoristili, što bi se reklo, koje su možda mogli da mu idu u prilog, pa je možda ta kazna bila blaža nego što bi možda bilo nekim drugim slučajima. Tako da on bio zadovoljan tim delom mog posla. Ali ono što je kolega Spasić malo pre pomenuo, meni nije poznato da je bilo ko trpeo bilo kakav vid omalovažavanja, ne znam, ajde, potrebno neku težu reč, da tako kažem, posle izlaska sa odslužene kazne zatvora. Postoji mala, da tako kažem, ili veća neka društvena stigma, da kažem, prema bivšim zatvorenicima. Oni zaista u našem društvu negde mogu da se smatruju kao obeleženi. To opet, da kažem, neko... Da li im to ide kad, recimo, šalje molbu na konkurs za prijem na posao? Da li ga prati i dosijeta? Pa ne. Znate kako, ti podaci koji se tiču lica koje je osuđivano predstavljaju tajnu i oni se mogu dati samo državnim organima u svrhu vođenja određenog postupka krivičnog postupka ili tog lica. Znači, niko nema pravo da traži podatke o vašoj osuđivanosti. Znači, jedino što poslodavac možda može da traži, to se često i pribavlja, to je potvrda da se protiv određenog lica ne vodi krivični postupak. Znači, provodi se istraga. Da, trenutno. Ali... To možda ima implikacije na posao koje on preuzima. A nema ono da nije osuđivano. Ali niko ne sme da traži podatke o tome da neko lice je osuđivano ili da nije osuđivano. Kada se zapošljava bilo gde. Znači ti podaci predstavljaju tajnu i postoji mogućnost. Nemoj se pojaviš na televiziji, Olivera, ima šansu da se zaposliš. U Grčku nije moguće. Traži se da li si osuđivan. Da li si izašao na izbore, ali tako isto? U Švajcarskoj isto ako nisi... Da, zabranjeni su izbori 5 godina posle izlaska iz zatvora, zabranjeno je da... A i posle, kada imaš pravo, nisi iskoristio pravo da izađeš na izbore u Švajcarskoj... Kod nas glasa to u zatvor. Da. Ne, kod nas postoje, naravno, biračka prava, pravo da se bira, da se bude. Znači, to su neka građanska prava koje se zatvorenicima ne uskraćuju. Međutim, kod nas postoji mogućnost, pretpostavljeno tako i komparativno pravo u Grčkoj, na primjer, da se briše osuda iz kaznene evidencije posle proteka određenog perioda, ukoliko to lice ne učini neko novo krivično delo. Tako da, sa te neke formalne strane, ja sad ne bih izlazio u ovu, da kažem, praktiču, kako je to zaista u stvarnom životu, kažem, imam neka krajnje površna iskustva, ali sa formalne strane, zaista, znači, osuđenici koji izdrže kaznu imaju, da kako kažem, apsolutno jednaki društveni tretman u smislu prava koje im država daje, kao i sva druga lica koja nisu osuđivana. Sad ste se nešto vas pitan. Pitam u novinama, pa se uplašim. Kaže, ekipe iz Bugarske ili Rumunije imaju da svaku bravu mogu da otvore. Onda čitam ovo da čak i te i kodirane da nema šanse da ti je automobil ti srede kola. Čuo sam, s čime se sve koriste? Znaš šta smo zaboravili? Jednu krupnu krađu, to si zaboravio da me pitaš, ali ja ne čekam da vidim. Recimo, kod nas, ja ne znam da li postoji zakon, to možda gospodin zna, da li postoji zakon o autorskim pravima, koji osuđuje, pošto niko nije otišao u zatvor, za krađu, za plagijate muzičke. Muzičke plagijate koji su u svetu velike. To isto rade leti ili preko cele godine? Ne, to radi, to nema sezone, to radi 365 dana godina. To je druga priča, to smo te reče. To je krađa, ali to je krađa, to je velika krađa. Znam, ali ne dotiče sve građane. Ovo sam teo, pročito sam da u Grčkoj rade dosta sad, kad već govorimo o pljačkama letnim, da mnoge pljačkaju po hotelima, da su naši, da se vraćaju bez dinara ili bez kola. I na koji se način pročito... To nije specifika, to je celom svetu. Krađa po hotelima, po vikendicama, po vilama. Dakle, to je jedna opšta masovna pojava tih pljački i klađa. Sredstva i metode koje imaju, tako da građanima uglavnom treba savjetovati ih da pokušaju. Dakle, građani, kao što policija ove govori, kada pokušate u automobilima, ugradite bilo kakav elektronski sistem zaštite u stanovima, ugradite alarme, povežite se,
napravite sefove, ne držite novac u kući. Ovo su samo neke bez sitnice. Obzira, ako imaš sef u kući. Ali mi dozvoli, u jednoj televizijskoj emisiji sam dao jedan savjet i vidim da je naišao na veliko, ne znam koliko ima veze, ali ovako. Ja bih zamolio građane iz iskustva koje imam kroz svoj rad. Nemojte nikada da držite ključ unutar kuće i zaključana vrata. Može nešto da vam se dogodi, može nešto da bude, nakon toga mora da se obijaju vrate i sve. Izvadite ključe, lon u vratima ništa ne može da spreči. A šta, ako možete uđe ali bilo ko? Se, ma, čekaj, govorimo o vratima. Sad recimo neko slomi nogu, ne može da dođe do telefona, ali će neko da vidi da se on ne javlja, može da uđe, ne mora da se obija brava. Znači, jedna gospođa, ja sam to govorio u jednoj emisiji, nemojte, molim vas, ostavljati ključ, zakačite ga negde da znate, nemojte držati ključ u vratima, on vas neće zaštititi od lopova koje, ali će vas zaštititi da ako vam se nešto dogodi, imate, neko će doći, ima taj rodbina ključ i otvorit će ta vrata. Zvala me gospođa. A da se ne ostavlja ključ. Tako je, razumeo sam. Nemo, evo, to je jedan praktičan savjet. Zvala me posle te emisije da gospođa od 94. godine, gospođa Bosa, i rekla vam, hvala vam, ja sam počeo da primenjujem to pravilo i sad se osjećam mnogo sigurnije, jer naprosto imali smo slučaj u kojem smo morali da idemo da obijamo vrata. Imao da veze, kažu da isto za okupatilo, ne zaključavajte se, posebno stari ljudi. To su neki savjeti. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Halo, mogu da postavim pitanje? Naravno. E, ovako, mislila sam da, pošto sam ja apsolutno na šestom spratu. Dobro. I, mislim, ono, nema nikoga još. Iznad vas. Mene, malte ne, nije tu više nego što jeste. Dobro. I ja, da me neko ne bi potkradao, ja uključim tranzistor. Dobro. Mislim, kao da zavedete muziku, ovoga. Pa dobro. Da, i onda, a podignem slušalicu. Dobro. Od telefona. Dobro. Tako da ako pozovu telefonom, vide da je zauzet, a slušaju muziku. Jeste vi imali neko iskustvo kod prijatelja da su na tu foru su ih uhvatili? Ne, zdrav razum. Zdrav razum. Dobro. Dobar je zdrav razum. Ja da je dobar zdrav razum. Jeste. Pa zato vam kažem, to je najbolje. Se štiti kako znaju ume. Dobro. To je najbolje, ja to svima kažem. A šta vam, jeste imali neke iskustvo, prijatelji vam pričaju šta im se događalo i tako sve? Pa imam, lično sam bila pogođena. Bila sam 37 dana u pritvoru. Dobro. Bez ikakvog osnova i razloga. Tako da su oni mene oslobodili posle 37 dana kao apsolutna zastarelost. A šta su vas, zbog čega su vas optužili? Pa sad ću vam reći. Advokat Besarić Jovan je hteo, dobro, pošto imao svog prijatelja na petom spratu kod mene u Brankovoj 26, imao nasljednika za kriminal, a nije bilo veće kriminalke. A znači, hoćete da ostavite anonimni, ali je Brankova 26, dobro. Ma ne, od Gordana Jović. Dobro, izvolite Gordana, dobro. Pa slušajte me. I onda taj Besarić, dobro, Jovan je imao tog advokata, Besarić Jovan. Dobro. Znači, Špiro Tašović je imao nasljednik za kriminal. Besarić Jovan, advokata koji je njega vozio, i onda je on njemu obećao da će mu dozvoliti da uzme nezakonito zajedničku prostoriju u sušaru. I sad, kako bi on to uzeo, taj Besarić Jovan, ovaj je umeđu vremenu umro, ja, mene smeste, on ima vezu normalno u MUP-u. Dobro. I mene smeste u pritvor, bacao me po podu Goran Šobić. Bacao vas po podu? Bacao me policajac po podu, kao polomio mi ruku, imam sve dokaze. I moj sin je bio prisutan kad je to radio u holu zgrade, vuko me i rekao je meni lično da ja, ako ja progovorim bilo kome, da, znate, ako kažem, ako ga prijavim Goran Šobića, da ću ja, da mu je Vučić ujak, a da će mi staviti k usta. Ako progovorim. Međutim, ja sam bila u pritvoru. Međutim, ona je jedan sudija. Nije mi jasno. Ja sam već 15 dana bila, a on donosi odluku u hitno pritvor. Znate vi šta to znači? Ja sam već 15 dana. Ja sam uložila žalbu i tražim odštetu za 37 dana. Što sam provela tamo, podnela sam. I sad, nadam se, to je bilo negde u martu mesecu. I nadam se da će, oni su rekli da će doneti odluku, ali kao pokoliko ja sam tražila po 20.000, dnevno, kaže, ne može, kao pravobranilaštvo, kaže, to ni u Americi nema, pa nismo mi Amerika, kakve me veze imamo sa Amerikom. Taj Besarić Jovan nije mogao da dobije sušaru, jer je na, evo, sve razrušeno gore godinama. Ja sam to 15. godine bila u pritvoru.
i moji sinovi su bili van sebe. Ja u životu nisam brava. Hvala veliko. Ja vam držim pesnice da naplatite to. Ako zaista niste bili krivi, morate da naplatite. To je kao što je gospodin Boža, naučit će vas on kako se to uzme. Pišite, imate advokata i država plaća. Valja, što se tiče ovog međunarodnog kriminala u Srbiji, Rumuni i Bugari, pošto smo ja i Boža iz istočne Srbije, pa tamo blizu smo i Rumuna i Bugara, poznajemo dobro tu temu. Mogu reći da su Rumuni poznati po tome kao baš lopovi. Imaju capsarap. Capsarap. Oni tako zovu capsarap. Da. To kao kad kradu capsarap. I da su sve te vikendice koje ovi naši vlasi koji rade po Austriji, po Nemačkoj, koje su na istočnoj Srbiji. Skoro sve to popljačkano više puta. To Boža sigurno zna još bolje. Džaba i sto kamera. A što se Bugara tiče, mislim da Bugari nisu na ovom. Bugari su na neku više nivou. Oni više ne vašo. Gledamo i ovu seriju sa njihovo. Oni su automafija i ova narkomafija. Znači, oni nisu sićao. Da te pitaš, šta bi ti uradila da ti upadne neko u stan? Pa bila bi povređena, ljudi moji. Ne. Razumijem, stavi slučaj, hoću da pričam o nečemu drugom. Dakle, uđe ti neko u stan i ti si u stanu. A, to mi se desilo. Ali sam bila košarkašica u Grčkoj i sjećam se da su me moji iz kluba stalno opominjali Olja, Albanci u tom periodu bila je ekspanzija Albanaca, to su se zvali Voljo Pirotis, oni koji, Albanci koji su imali kao neko grčko poreklo, dosta ih se pojavilo i počeli su da dobijaju papire i odjednom ekspanzija Albanaca, to je neka 93. četvrta godina, ja sam profesionalni sportista, igram u Pagratiju u Atini. I ja onako bezbrižna mi to nekako u Srbiji, meni to nije bilo, ja kao sportista, bar s tim se nisam susretala, ne znam da se ulozi u stanove, to je neke krađe, nisam imala nikakav kontakt sa prestupom. Ja sam živala u visokom prizemlju i bila sam sama u stanu i spavala sam u toj nekoj, kao sve otvoreno bila, terasa, vrata, prozori i ja sam spavala i odjednom se budim, čujem nešto šuška. I ja onako u mraku, prepoznaješ u mraku da neko je tu, puže neko oko moga kreveta. I odjednom ja se setim mojih Grka koji mene non stop upozoravaju iz kluba uprave. Olja, pazi se, Albanci ulaze, meni je bio, opasni su, hoće da izvade i nož ili agresivni su, neće u zatvor, mogu da odreaguju dosta agresivno. I meni se tu budi prvi put svest, ja Marko nisam uopšte mogla da ih čujem na tu temu, nije me zanimalo. I meni se tu budi svest i ja počinjem da osjećam strah. I ja počnem da se okrećem u tom krevetu, da mu dam do znanja da sam se probudila. Ma kakvi on je... Radi svoj posao. On radi svoj posao i ja se to okrećem, a plašim se da ustanem. I on otvori fioku i počinje da izlači. Ja znam da nemam novac, nemam ništa. Pustiš ga da završi posao, prazno. Ne znam šta ću. I na kraju kad mi je dosadilo, kad sam videla da on nije normalan, ja sednem u taj krevet ovako velika, sednem i počnemo da se gledamo. I u tom trenutku onako gledamo se. I on iskače preko terase, to je visoko prizemlje, skočio je. Ja ustajem, ja nekako nisam odreagovala nikako. I on damo majku sa terase. Ne, nemam to. Kad se mnogo uplašim, ja ću utim. To je neki fazon moj. I sećam se da sam osjetila sam strah, naravno, otišao je. I rekao, Bože, zovem tatu moga. Sećam se on u Srbiji, šokiran moj tata, na temu lopova kao gospodin. Znači, bio isto moć. I on odlazi i ja tek sljedeći dan ustanovljam da mi je on uzeo neku torbicu moju koja je bila okačena. Tu su bili moji papiri grčki, znači moj boravak. Niti pao na pamet da ga napadneš ili nešto? Nije, zato što sam mi u glavi ostalo to od Grka da ne smeš da su agresivni i da su Albanci. Ne, ali ima ova druga stvar. Imali smo Božo, evo, poslije advokat reći to. Znate ovaj slučaj sa Banog Brda? Kad su ušli u kuću, bilo mu i dete u kući i čovjek je nožem ubio ga. I sad je on na sudu. Kako se to, je li to ne smeš, znači moraš da primjeriš silu isto koliko je njegova, je li tako? To je neverovatno. Pa sad, to je da tako kažem jedna situacija koja može da se desi zaista, da vi, što bih rekao, zateknete određeno lice tog okova. A čovjek bio u spavaćoj sobi. Jeste, da ga zateknete prilikom izvršenja krivičnog dela, recimo konkretno teške krađe. E sad, vi zaista imate pravo da zaštitite svoju imovinu, imate pravo da primijenite takozvanu nužnu odbranu. Znači, šta to znači? Vi imate pravo da ga savladate i svako lice, ne samo vi, nego bilo ko, znači neko može da uđe sa strane i da zatekne neko lice kako obija neki stan i vrši neku krađu ili nešto drugo. Svako lice ima pravo da liši slobode lice koje zatekne izvršenju krivičnog dela. Kako će liči čovjek? E sad, to je sad ono što u našem zakonu, što bi se rekao, postoji problem, što je
što bi se reklo, zakon, ja to mogu da kažem, to je moje mišljenje, ne prati duh vremena u kome mi sada živimo. Taj institut nužne odbrane koji postoji u našem krivičnom zakonodavstvu, upravo ovo što ste vi sada rekli, znači vi imate pravo da istovremeno, da odbijete od sebe istovremeni protivpravni napad. Znači vi imate pravo da ga lišite slobode ukoliko on krade u vašem stanu, ali ne smete da primenite veću silu od one sile koje on vama preti. I sad, to je da tako kažem jedna čudna situacija gde vi, pa o tome i pričamo, gde vi sad trebate da procenite da li ste vi u stanju njega da savladate, ovo što priča Olivera, znači da li ćete da ga uplašiti pa će on pobeći ili on možda je naoružan ili možda ima čak i druge neke namere prema vama i vi sad treba da mu odgovorite s razmernom silom. To je sad, da kako kažem, problem koji onda sud u svakom trenutku znači ceni tokom postupka. On mora da vaga, da vaga da li ste vi primenili nužnu odbranu ili ste prekoračili nužnu odbranu. Recimo sad, ukoliko je on potegao pištolj, nož, a vi ga upucali iz pištolja. Sad čekaj da donesem ja nož da bismo bili ravnopravni. Pa, to je apsurdno, to je tako, Bože. Ja se apsolutno sa vama slažem. Evo, kaže, imaš slučaj. Ja se apsolutno slažem sa vama da to jeste jedna apsurdna situacija. Da vi praktično morate, ako tako mogu da kažem, da vagate da li vi silu koju vi uzvraćate je veća od one sile. A braniti svoj život i svoj posjed i dete. I u afektom si stanje, uplašen čak, recimo, ukoliko vi njega, recimo, napadnete i nekim vatrenim oružjem, a ispostavio se da on bio nenaoružan, vi odgovarate to. Vi možete odgovarati čak možda i za krivično delo ubistva ukoliko ne može da se dokaže da on vas napao. Šta ste rekao? Imaš slučaj? Čovek, moj prijatelj, Goran Milošević, se zove Zemuna, ima ciglanu. I ta ciglana prestaje da radi. I onda počinju lopovi da uzimaju, da kradu sve živo. I on odlazi sa sinom i zatiče lopova koji neke kablove krade. I oni ga uhvate i vežu ga i odvedu ga u policiju. I sad on tuži od njih. Sad su oni na sudu. Što su primenili ovo što priča advokat. Znači sad je on optužen. Ja ne znam dok je to stiglo. Sad nisam ga pitao skoro, ali znam posljednji put im priča da pišem o tome. A da te napao Olivera, šta bi ti radila tada? Pa ne bi me napao se Olivera odreagovala očigledno dobro. Nisam, on napada kad ti krećeš na njega, a ti možeš od straha da kreneš agresivno na njega. Da, to je ono što kaže. A ja sam odreagovala mirno. Mirno sam odreagovala jer sam mirna u takvim situacijama generalno. I kad se plašim, ja sam dosta sabrana. Tako da sam odreagovala sabrano, pretpostavljam. A drugi čovjek može od straha da postane agresivan i da ga on tumači pogrešno i da odreaguje agresivno i da nastane haos, to vaganje, ne mogu da razumijem, to je ipak strah i afektna situacija. Ove situacije mi ne znamo, što bi se rekli, niti bilo ko može da zna kako će ta situacija da eskalira. Jer, evo, čitamo i u štampi, to su česti slučajevi, nažalost, u protekli par godina, evo i sada, možda sad u skorije vreme su dešavali, da upadnu razbojnici ne sa namerom da izvrše premetačno kao što je bilo kod Olivere, nego sa namerom da izvrše razbojništvo, znači da vežu, da onemoguće bilo kakav otpor lica koje zateknu unutra. I onda, ukoliko, ne čak ni da pljačkuju, nego da traže pod pretnjom batina ili možda i neki težih posljedica, da kažu gde kriju novac, gde kriju zlato, gde kriju neke druge da gledaju. Praktično da probaju da dobiju sve ono što bi se reklo oni žele da otmu tom prilikom. I onda ljudi, što bi se rekao sad, to je ovaj slučaj koji ste malo pre pomenuli, čovjek ne zna kad mu se neko nađe u stanu, da li je on došao s namerom da krade, pa će, kad mu ovaj vikne šta ćeš tu, šta tražiš. Izvinjaj se, ja samo kradem, neću te napadati. Da on iskoči kroz prozor, kao što je bio ovaj slučaj, ili će to možda da iskoristi da slomi otpor ovog čiji stan upao i da ga pod pretnjom mučenja, batine na neki drugi način, proba da dobije informacije o tome gde se nalazi novac, koliko novca ima i drugi dragocenosti, šta je već namera da ukrade. I u ovakvim situacijama u kojima se gospodica našla, to su obično te kukavice koje misle da... Ja sam prekjuče noć bio sa nekim čovjekom u kazinu, jednom službeno nešto smo radili i vidim on kaže... Šta može i da kockanje službeno da bude? Šta, ne, ne. Da. Kaže, ja svaki dan ostavim 20.000 mojim radnicama koje rade. Zašto im ostaješ? Kaže, ako uđe kreten, s ovim odmah im dajte. Nemoj da se nakačete. Pa ne da si otkrio tajnu, sad će da napadaju. Pa nema veze, znaju da će dobiti. Kaže, odmah im dajte to i gotovo. Kaže, nema ništa više. Tako da ljudi se veoma... Svako ima svoj neki individualni postupak u takvim nekim situacijama. Ajde sad advokat si, pored ostalo. Kako bi ti branio čoveka koji je ubio ovoga nožem ili branio sebe, bilo mu je dete u kući i supruga. I građani su skupljeni, ko sećam, bili i skupljeni. Advokat zna da je to, moraš po profesiji da ga braniš, ali naprosto to je neodbranjivo meni. Ti ćeš da štiti život svoj, svoje porodice. Sad da li je došlo do ubistva, ja... Ne, mogu da kažem za ovaj slučaj, pošto sam pratio, da je prvostepeno oslobođen. Da. To je jedinstven slučaj. Zbog nužne odbrane.
taj naš, da kažem, sugrađanin koji je, da tako kažem, došao u sukob sa lopovom kojom je upao u stan. Ono što ja znam, to je da je tu došlo do nekog fizičkog sukoba i da je, da tako kažem, on se branio i da je u toj odbrani, što bi se reklo, koju je mogu u tom trenutku sebi da obezbedi, sticam okolnosti i ubio tog provalnika. I on je oslobođen, ono što ja znam, prvostepeno. U toku je, čini mi se, žalbeni postupak, upravo zbog nužne odbrane. Tako da, hoću da kažem da taj institut nužne odbrane funkcioniše. Ali vi morate da uložite veliki napor u sudskom postupku kada branite lice koje je optuženo u ovom slučaju za ubistvo. To je ono što sam malo pre pomenuo. Ovdje je reč praktično ubistvo, ste njega lišili života, ne polazi se od toga da li on upao u vaš stan sa namjerom da izvrši neku krađu ili možda razbojništvo ili nešto drugo. I da je on praktično morao da dokaže tokom postupka koji je poprilično dugo trajao, da je postupao u takozvanoj nužnoj odbrani. Znači da se on branio i da nije na drugi način mogao da zaštiti sebe, svoj život i život svoje porodice, osim tome vremena. A koliko se tu izvanja psihičko stanje, koliko se ulazi u tu priču? Tu ti je vrlo važno da bude ista priča. I policija ima ogromne probleme kad ubije i razbojnika ili lopova kad uhvati. Imaju ogromne probleme. Tu ide i unutrašnja kontrola i da se vidi da li je opravdano. Pa mu se oduzima oružje, pa se premešta na drugo mesto. A možda je čovjek jednostavno morao da zaštiti i sebe i život i to. To su veoma komplikovane situacije. To zato kažu kad izbije tuča, ne da je policija sačeka da se završi, je li tako? Pa ne sačeka. Ne, to sam čuo da ne treba ulaziti u konflikt i ako si slučajno naiđeš. Znaš šta je, od 90. do 2000. godine pa i sa ovim navijačima, ja imam utisak kao da policija zakazuje tuče sa njima. Čekaj, evo imamo sportistu. Je li bilo su ovakvi navijači bili u tvoje vreme? Ne, ne. Za mene ovo iznenađenje nije bilo dugo, pa kad ovo sad vidim, šokirana sam. Ali i sport u moje vreme nije bio ovakav. Sve je to povezano. Dobro, pa hoćeš reći onda ovo nije sport, ili tako? Da, u odnosu na ovaj sport koji sam ja poznavala, negovala i volela, ovo nije sport. Jeste čuli danas što je novo? UEFA traži od Zvezde nove kazne zbog upada gledalaca na stadion u Salzburgu i zbog unošenja pirotehnike. Šta će Zvezda ispašće da će igrati, moguće da će igrati sve ove utakmice u svojoj grupi bez gledalaca? Pa ja bih kazne... Ja bih kaznio Amerikanci što su sinoć zviždali mom noletu. Ja sam isto je rekao, sram vas bilo. Ako postoje neka pravila... I onda se pojavi Vilander da nam objasni da ono što smo gledali, nismo gledali nego ovako kako on kaže. Da, da, to je bio posao njegove. Mislim, inače, noletu svaka čast. A svaka čast vama, dragi gosti. Svako od vas će dobiti po jedan lep. Pošto je ovo bila gorka tema o čemu smo pričali, tako? Ja moram da dam 40 godina slatke tradicije. Nutella, čuvene štrudle. Jel to voliš? Da vidim. Biće za tebe, napunit ćeš ti taj bojler. Ostaće ti nadimak bojler koliko ja vidim. Prvo dajem tebi ovo, a vi ostaće da dobijete na izlazu i da kažete da ste dobili, da ne ishodne posle, da niste dobili. Kakav bi zaključak bio, dakle, evo, stvarno profesionalac, kako ljude se zaštite kad idu na godišnje, kad krenu, šta da radi? Slanjajte iz kuće dragocenosti i sve što imate novac ili kod prijatelja, a imate banke koje su najsigurnije, koliko ja znam, a mada vidite iz priloženog da ni banke nisu ili sigurne, je li tako? Ne ljutite se, ovo je već karikiram, ali u svakom slučaju u kući najmanje držite dragocenosti i ostale stvari. Ovo što će vam odneti, to je najmanja šteta prema onome što može da se napravi ako vam odnosu nešto što je veće. Zamolite rodbinu da kontroliše stan, ugradite neka elektronska sredstva, ali sve to ne može da pomogne ako su oni odlučili. Ako su ti povoli? Oni sad to slušaju. Bivši profesionalac koji to više nije. Kako ti savjetuješ? Meni se sviđava dama koja je rekla, podigla je slušalicu, napravila je, znači, što jednu smicalicu, upali svetlo, pa napravi diskoteku od kuće i nema ništa. I muziku do daske i neće da priđe. Kako bi ti savjetovala? Pa ja bih slušao tu stručnjaka. Eto, gospodina, ja i on smo se negde, bili smo u kontri, ali za ove stvari... Baš ste se lepo bojlerisali celu emisiju. Znači, za ove stvari ja ljudima koji su od struke, naravno da će vam govoriti kakva je preventiva, ne ja. Znači, njega treba poslušati na tu temu. A meni se dama svidela to što je napravila live show po kući, to je divno bilo. Šta advokat kaže?
Pa ja se slažem s ovim što je rekao gospodin Spasić, s tim što ja bih pomenuo nešto što... Samo treba ono, to se mene neće dogoditi. Zaboravite na to. Zaboravite na to svakako i mislim da je vrlo važno da ljudi ostavljaju previše podataka. Sad su aktualne društvene mreže koje su, da tako kažem, pišu o sebi svašta toliko što... Predstavljaju pravi raj, što bi se reklo, za ljude koji umeju to da prate. Da. Jer tu praktično ljudi prvo što pokažu šta imaju, zatim gde žive, kako im izgleda stan, jer se vrlo često slikaju sa selfijima na bilo koji drugi način, a onda kad odu na odmor, oni pokažu gde su i koliko će tamo da budu. Tako da više nema potrebe čak možda ni za onim klasičnim tipovanjem da neko osmatra. Znači, informacija je zakon, on je već dobio. Iz prve ruke stižu informacije o tome gde se putuje, koliko će se zadržati, šta ima, gde se stan nalazi. I fotografije. I onda i fotografija da je već tamo. Da, malo upućeniji lopovi, što bi se reklo, vrlo lako mogu da saznaju sve informacije koje im trebaju. Ja preporučujem da se izbegava takve stvari. Na Facebooku stave Zimi stan, sve, kupili smo ovo ono, ovaj gleda i onda leti objavi, kaže evo me u Grčkoj, odlično, ajmo da vidimo. Ja se ovako izvinjam. Dakle, sami im otvaramo vrata. Hvala svima, Gradiša, gospodine Božo, Olivera, hvala, Vladane, hvala tebi. Draško, vi poštovani gledalci, obavezno pročitajte knjigu Ja, Pink Panther, dakle nisam to ja. Saznaćete mnogo lepih stvari i shvatit ćete zašto Olivera ovako govore. Sutradan emisija posle ručka, drugi voditelj, ali isto ovako dobra emisija. Doviđenja, prijatno.